Dame i gospodo, poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji, gosti, dragi bibliotekari i saradnici, evo nas, dakle, već veliko u našem malom akademskom i kulturnom festivalu. Mi se evo danas okupljamo ponovo da porazgovaramo o tokovima fantastike i da uživamo u ovim divnim stripovima. I sad, ovo za mene ima jednu dodatnu boju, a i jedno malo izvinjenje, ja imam jednu obavezu, moram još jedan ugovor večera se predam i kako bi mi završio reč tako se nestao ove od vas, jer mi nemojte zabaviti to previše. A pozvaću se na jedan presedan, ima u jednom zapisu, ako je naravno zapis tačan, kako je Napoleon, kad je najzad došao do Marije Valevske, a znate da je to bila velika romansa, onda, inače, nije bio neki naročit plesač, bio je razvijen trapan čovjek, ovaj, počeo da igra sa njom, i u jednom trenutku je trebalo da se razdvoje. Ne pošla njega, on je ovako frutio za ruku, rekao, znate, ja sam Napoleon. I zato su svi koji su plesali nastavili za njim i promijenio je tako cijelu figuru u plesu. Jer tako što sad ja da budem malo bezobrazan, a vi se nećete vrediti, i pošto ja moram da trčim, ja ću sad kao Napoleon Mariju Valevsku, ako zovem se, da ću da uhvatim za ruku. Slobodan Ivković je na putu, stiže za 10 minuta, ide iz Zemuna, ne može doći kroz Beograd u popodnevnim satima, malo pre prijavio da na 7 minuta hoda u biblioteki i stiže. Izložba stripa je jedan lep događaj i za mene, kao što nagovestih, ima jednu posebnu boju, jer jednom davno, pre oko milion godina, a sigurno nije manje od toga prošlo, Slobodan Ivković i ja smo se našli ponovo u časopisu Vidici. I na upit kako da počnemo sad da objavljamo stripove Vidicima, to što je situacija da će sad Vidici biti u formatu B5 i da će table stripa biti sitne i ko se to onda vidi i neće se vidjeti sva grafička lepota i zapravo izražena snaga ovog oblika umetničkog stvaranja. I onda smo zaključili, a kad bismo organizirali kvadrat po kvadrat, pa onda bi to moglo da bude rekadrirano, znači ono jedno polje po polje, i na kraju smo došli do zaključka da napravimo novi format stripa u dva polja, u dva kvadrata. I tako smo mi u Vidicima ranih 80-ih godina objavljivali stripove, a zatim smo spisali jedan veliki tada jugoslovenski konkurs za strip. I sad sam ja ni kriv ni dužan, bez ikakve zasluge, kao da vam kažem, upao u sred čitave jedne male istorije razvoja oblika stripa u nas, komunikacije na jugoslovenskom polju oko stripa i njene prezentacije i uživam u tom. Još se dobro sećam kako sam u to doba objavio jednu tekst Umberta Eka o štumfovima i o tome kakav je semiotički kvalitet univerzalnog zamenjivača. U nekom semiotičkom sistemu možete sve elemente tog sistema da zamenite jednim univerzalnim zamenjivačem, to vam je ono čudno štrumf. I sve možete da izgovorite s pomoć toga štrumfa. Znači ja bih mogao sad večeras da vam oštrumfovam jedno perfektno štrumfovano predavanje. A ako nije dovoljno štrumfatično, ja onda mogu da nastavim da štrumfujem dok god vama ne bude bilo dovoljno štrumfuzno da i vi osetite štrumfoznost. Taj univerzalni zamenjivač, to je naravno, dakle, Eko pokazao kako semiotički sistem funkcioniše na stripu, a nama naravno pružuje veličanstvenu priliku da uživamo u raznim razmenama koje se odigravaju u boju kulture i dakle u jednoj istoriji koja je sad pomalo personalna, između nas starih drugara, kao što se Zorana upoznao u trenutku kada je došla na ideju dakle, da napravi jedan strip sa Pavićem. To je prosto za mene bilo izvanredno jer se pokazalo kako dakle, Pavićevska imaginacija može da pređe s onu stranu granice tog reakademizovanog i taj reakademizovani prostor sam ja odgovor za njega. Može da pređe preko te granice da je živa, da je komunikativna i sad ne znam koliko to njemu danas znači, ali nas 10-15 koji smo tad tu nekako bili u horizontu, svi su mislili da on pomalo lud, izvini za nam, može ovako, ali drugarski je komplement, prvog red, a svi su mislili pomalo lud, kakvi čovječe avioni, kakvo bombardovanje kod nas, kakve su to slike uopšte i gde je ta imigracija, tako da od Nemanje Mitrovića i dakle, tih dakle, i sna rata, Vlade Pištala i u tim podzemnim nekakvim ratnim polusukobima, to su rane 80. Nije bilo pokušaja misli da bi mogao tome da dođe do evo, pred 90. Dakle, jedna vrsta transformacije, jednog dobrog knjižnog materijala u jedan novi žanrovski i medijski opseg i jedan novi potpuno upečatljiv i uzbudljiv izraz. I kako je uz vremenu Slava Ivko stigao sa Vlade i nemoguće prostore Beograda, mi mu se naravno radujemo i pozdravimo ga
i kako sam ja uživao njegovim zemljanima takođe pre 30 godina, ja se zato radujem da mi u ovom akademskom prostoru i akademskom formatu u Vojni susretu sa Beogradskim univerzitetom i na Beogradskom univerzitetu otvorimo mogućnost dakle, da zaista živimo celinom kulture koja od nas je. Gospodin Sofronijević, a evo pomalo i ja kao neka vrsta tihog podrživača, zamislili smo još po neko prijatno iznenađenje i ako nam pođe za rukom, za neki mesec možda ćemo imati još nekih alternativnih prostora u ovoj biblioteci na ovom univerzitetu, da se ovakvi izrazi i da se ovakvi susreti ubrzaju i pojačaju. Najlepše hvala što ste večeras sa nama, ja znam da ćemo imati vernu publiku, ono je i više nego dobro da broj, ovo je taman vera Beograda i ono što Beograd može da pruži. Ja vam se lepo zahvaljujem na vašem trudu, podržat ćemo celo ovaj serijal i na njegovom kraju napraviti još jednu vrlo lepu komunikaciju koja će nam svima služiti na čast i na zadovoljstvo. A sad reč ustupujem pravom autoru i knjigu za ovaj večerašnji prvi deo događaja, za ovom Stefanoviću i ljubazno ga molim, tako da vam kaže da je nekoliko pametnijih i stručnih reči od ovog mog blagog opisa, kojom sam želeo da vas sve pozdravim i da vas dobro dočekam. Zahvaljujem na domaćinu gospodinu Aleksandru Jerkovu i ovo je očigledno već počeo kao neka vrsta prolaska kroz bunare vremena. Očigledno da je struktura publike ovde učesnička i saučesnička. Ja sam hteo da počnem sa citatom jednog čoveka koji je bio i u njegovom, gospodine Jerkova, i u mom životu dosta bitan i onda sam predupređen. Citat je, postoje skupi proroci, postoje jeftini proroci. Kao što je rekao Milorad Pavić, skupi su oni koji će nam reći sutrašnjicu, jeftini su oni koji će nam reći daleko budućnost. Mi živimo u vreme jeftinih proroka. Već se sve desilo. Sve što smo videli od ovih vizija, mi u suštini živimo. Anegdota koju je gospodin Jerko pomenuo o bombardovanju i Beogradu je u stvari vezana za moju viziju koju smo dobrodušnošću gospodina Pavića mogli da ostvarimo, mi smo ga dopisali. Uzeli smo tri zasadne priče, napravili smo triptih o Balkanu koji krije mnoge tajne, međutim, jedna od njih je proročanstvo u budućnosti Beograda. Nakon pustinske oluje budi se beogradski pobednik, sledeći kadar su američki avioni nad Beogradom. Umetnost je i psihijatrijska i telepatska kategorija, da ne ulazimo dalje u to, u mogućnosti umetnosti, međutim, mi večerašnjim povodom, na mjestu u kojem smo i epohi u kojoj smo, možemo da pričamo da postoji ironija kod jeftinih proroka. Jeste, sve im se ispunilo osim onoga što im se nije ispunilo. Svi mi tehnomani iz 90-ih smo naravno jedva čekali moment kada ćemo nositi Vavilovsku biblioteku u džepu. To uopšte nije bilo sporno. Svi smo mislili da papir odlazi, bilo nam je žao unapred. Šta se dešava? Mi živimo u vremenu i u zemlji u kojoj su domovi kulture prisiljeni da budu živahni, da budu zanimljivi. Odlaze, moraju da odu u estradnu zabavu. Biblioteke postoje biblioteke 2.0. Biblioteke postoje u domovi kultura. Mi sad upravo tome prisustujemo. Ovo mesto ima čak jednu zastrašujuću koncentraciju velikih ljudi u istočne Evrope. Međutim, mi taj proces vidimo i u drugim bibliotekama, i u narodnoj, i u bibliotekama po regionu. I to je dobar znak. Mi se vraćamo pamćenjem koje nam u nekim momentima nije bilo dozvoljeno. Istorija ovog mesta, ili istorija mesta koje je ispod ovog Arhiv Srbije, u stvari pokazuju da mi zavisimo i naša budućnost od dobrog tumačenja onoga šta ćemo naći ovde. Postoji kolektivna amnezija, mi ne znamo dobro, ja to obično kažem, u suštini ni svoje biografije, ni svoje porodice, a kamoli istorijsku, geopolitičku, antropološku, kulturnu prošlost i time dolazimo do pitanja čemu fantastika. Ja sam juče na jednoj prilično opsežnoj tribini na drugom važnom mjestu beogradske i srpske kulturne topografije bio dovoljno hrabar da kažem da je onaj prostor koji je suštinski u stvari treći prostor. Mi naravno imamo potrebu za jednim stalnim vraćanjem u bunare vremena, da nađemo ono arhetipsko jezgo, sačuvamo ga i to se sad zove tradicionalizam, retradicionalizam. U suštini taj neki identitet da se očuva, on se u stvari u svakoj novoj generaciji izmišlja. To je jedan pol. Drugi pol napona je potreba stalnog progresa, modernizacije, avangarde, neoavangarde. Mi dole vidimo
u onoj izvanrednoj izložbi knjige, to moram da kažem, koja prikazuje pun mentalni, filozofski, kulturni dijapazon naše kulture, ne samo fantastike, mi vidimo i važnost neologa. Signalizam je dole, na prilično bitno mesto, ovde je legat Miroljuba Todorovića, međutim, između ta dva pola, između prošlosti i potrebe da budemo drugačiji sutra, stoji onaj suštinski prostor. Fantasija starogrčka dolazi od fainum, to znači vidimo svetljavo. U vreme Aristotela se smatralo da naše oko ili spušta svetlost i iluminira predmete i oni se vraćaju nam u oko i mi ih percipiramo. To je djelovalo smešno jednom momentu. Sa razvojem moderne fiziologije, sa sestvene moći u renesansu do današnjeg dana možemo pričati o ovom jednog naučnika, ne samo medicinskog radnika, sve to kao postalo zastarelo. Do prošle godine. I onda oni koji prate portale naučne vide da zaista oči ispuštaju određenu vrstu elektromagnetnog talasa. Slabo, ali nešto radi. Isto kao što je juče bila vest, da unutar mozga postoji proces koji je bežičan. Bukvalno piše wireless. Fantazija je viđena koje nije nužno materijalno. To je personalska spoznaja, to je direktan uvid. Treći bitan stup naše kulture, a ja sam od onih ne dvoglavih, nego troglavih Janusa, koji paze i na tradicionalno i na avangardno, ali i na onu suštinu, uvek sam smatrao da je fantastika taj suštinski deo kontinuuma našeg mentalnog, identitetskog, upotrebnog, koji će nas spasiti u jednom vremenu koje nas je dovelo direktno iz neolita, ne u svemirsku eru, ne u sferu veštačke inteligencije, te ogromne nove birokratije mehaničke, nego u neka područja koja mi sad čak ne možemo našim jezičkim aparatom da opišemo. Mi u ovom momentu, recimo, ne znamo kroz koja polja svemira prolazi sunčev sistem i zašto ta polja daju određene efekte. A gde je sve ostalo? Vraćamo se na povod večerašnje izložbe, ona je posebna. Prikazuje 80 godina razvoja jednog umetničkog i popkulturnog polja, tematskog i filozofskog, koje je bilo najuticajnije na svetu od kompletne naše kulture, jedino što to većina vas niste znali. Deca u Francuskoj, Italiji, Mađarskoj, Češkoj, Danskoj, Turskoj, ovde su s nama odlični i najbolji stručnjaci ovog prostora, su odgajana od 30-ih pa nadalje na ovim štivima. Ne postoji analogija u srpskoj kinematografiji i jugoslovenskoj, u književnosti. Ogromni suštinski uspesi naših pisaca, svi znamo koji su i koji su realni, oni su uspesi velikana. Ovo je bio uspeh jedne kulture, stare, promišljene, dobro obrazovane po inostranstvu nakon tragedije Prvog svetskog rata, u čemu je učestvovao i Najver i prvi talas neorealizma, koja je imala priključak na celu planetu. Ovde, osim etničkih Srba, imamo i ljude iz nemačke manjine, ruske manjine, imamo ljude koji su direktno sa istokom i zapadom komunicirali. Ja ću sad vam otkrijem par malih anegdota koje sam bio slobodan sinoć da pomenem. Čovek koji je izmislio modernu naučnu fantastiku, zlatno doba američkog science fictiona, čovek koji je direktno uticao da svi oni gadžeti sa listova naslovnih strana pulp magazina jednog dana budu materializovani, Hugo Gernsback, koji je bio izbeglica jevrejski iz istočne Evrope, je bio prijatelj Nikole Tesla. On je čovek koji je u 30-im paralelno pomagao ostalog Tesla, ali je pomagao kao prijatelj jednog Winsora McKaya, koji je utemeljio strip, ali nije ga utemeljio samo likovno, nije ga utemeljio samo pod uticajem čak i slovensko-balkanske likovne tradicije. O čemu sam prvi pisao i to moram onako ponosno da istaknem. Neko je utemeljio, pričam sad o Mekeju, jedan etičko-filozofski pogled na svet, gde etika zaista postaje estetika. Mi ovde, kroz 80 godina modernog razvoja, od Čika Đorđa Lovačeva i te prve generacije Zlatnog doba, do najmlađih kao što su Bojan Milović Asterijan ili Milosav Ostojić koji tamo lepi poslednje table, mi vidimo jedan ogroman dijapazon. On je ponekad trivialan. Ja sam ovde namerno stavio neke trivialne stvari. Ne moramo da pričamo samo u terminima remek dela. Mi pričamo u terminima ideja.
ovde se vidi jedna hrabrost kulture da priča jezikom koji nije tuđi jezik. Čak i kad smo vrlo plodno komunicirali s inostranom stranom, to je bilo u 19. veku, nemačka, francuska, italijanska kultura su bile vrlo bitne, to je bilo 30. nemačka, francuska, italijanska, 70. direktni priključak na Francusku na planeti je bio iz Beograda. Nije bio iz Rima, nije bio iz Njujorka. Ljubomir Tljakić donosi direktno metal Irvane i mi se direktno priključujemo na jednu promenu paradigme, promenu svesti unutar planetarne pop kulture, koja je vezana i za Murkoka i za mnoge tokove koji su istovremeno i tehnološki, ali su iracionalni. Ne zaboravimo da je naučna fantastika, znači ono što je verovatno ali nije moguće, ona nije samo cveće i drveće, ona nije samo idealizam koji se može isprojektovati inženjerski. Teslino vreme je bilo i vreme jake ezoterije. To je sad taj drugi pol za koji ja nisam stručan. U ovom momentu, mada je ovo samo delić jedne mnogo, mnogo veće slike, ovo predstavlja uvid koji će nas dovesti do nekih kapitalnih zaključaka o nama samima. Ne zaboravimo da mi paralelno imamo stalno ubijanu kinematografsku tradiciju. Ovde su sa nama, osim Slobodan Jenkova i Boban Knežević i drugi očevi, osnivači ili rani članovi Lazara Komačića, tog čudne društva, čudne lože koja je dovela do mnogo stvari u evropskoj kulturi s nama i Bojan Đukić koji je osnovao Beogradski krug 2. Mi u stvari u realnom vremenu vidimo plodove svoga rada. Sledeći put kada vas budu pitali šta je srpska kultura, šta je njena srž, kako se ona definiše pred sobom i pred drugima, ne zaboravite da je fantastika taj deo najvažnijih stvari što kaže Pavić koje se ne izriču. Skerlić je svoje vremena to uspešno zatukao iz javne percepcije, ali nije uspeo da zabrani živahnost i delotvornost ovih misli. Tu postoji nešto što nam je bitno za budućnost, kako će ta biti budućnost, ne možemo znati, niti se treba uvek opterećivati, ali da se zahvaljujem što ste s nama u jednom dobu za koje sam ja bio slobodan da kažem da je ovo novo zlatno doba srpske kulture. Energija samo šiba ovim prostorima. Što god da vam govore mediji, to je očigledan scenario od još neke treće potrebe koji nije informisan. Međutim, mi kad otvorimo oči, mi vidimo da hodamo među nivoima i da prisustujemo važnim procesima. Tu se otvara jedan ogroman stvaralački prostor i on se vidi kako u stripu, tako i književnosti, tako i tumačenju kulture i možda i u nekim drugim stvarima. Imao sam još stvari da vam kažem, ali malo smo preterali. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i zamolio bih kolegu Slobodana Ivkova, koji je jedan osnivača Lazara Komačića, istoričar umetnosti, istoričar stripa, pisac naučne fantastike, da mu kaže kao sudelnik i autor kakav je ovaj moment posle 38 godina, 40. Zahvaljujem. Dobro veče. Ja sam mislio da na drugi način počnem ovu svoju malu besedu. Trebalo bi svakako da se kaže da i kultura i društvo i društveni tokovi zavise od pojedinaca koji je vode. Znači, kako nam je u društvu, kakvi su oni koji je vode, tako je društvo i kultura. U tom smislu, Aleksandar Jerkov, koji je morao izgleda malo da ranije ode, je čovek koji je pre tačno 40. godina počeo sa mnom u redakciji studenta krajem, tačno 1979. I on je sklon bizuelne kulture, on je književni kritičar, teoretičar, i kao što vidite, odličan besednik, ali mnogo je važnija ta njegova uloga kada je postao glavni urednik časopisa Vidici 1982. godine. Kao što je Ljubomir Tljakić, da se nadovežem na Zoranovu priču, doneo sredinom 70-ih, tu oko 1975. i u student doveo Nikolu Konstantinovića, a i doneo te časopise iz inostranstva, Metal Irlan, Linus, Linus, kako god Italijani ga izgovaraju, Linus. I prvi put su objavljivani na lošoj štampi u studentu, ali objavljivani su stripovi kao što je Marzak, kao što su underground stripovi i sve ono drugo što nije smelo da se objavljuje. Dakle, zavisilo je sve od jednog čoveka.
Kada je taj čovjek došao, mislim sad na Ljubomira Kljakića, došao u Studentski kulturni centar, on je 1977. godine napravio prvu izložbu stripa, dakle, naziv stripa 1987. u februaru je bio Fantastika strip društvo. To je uopšte prva izložba, kolektivna izložba te vrste i isto je fantastika. Ovo pred nama što vidimo sada, to je naučna fantastika i fantastika naravno, ali ono što je važno, to je da je to srpska naučna fantastika i koliko ja znam, a moguće je da grešim, bilo je pojedinačnih izložbi jugoslovenske fantastike, ja sam juče pomenuo na Sfera kao Flash i sinovi, to je takođe jugoslovensko, bilo u okviru drugih manifestacija fantastike, ali prvi put mislim da imamo jednu izložbu koja se zove, koja ima atribut srpska naučna fantastika u stripu, srpska fantastika u stripu, kako god bilo. Žanrovski je onako teško razdvojiti i razvrstati fantastiku, naučnu fantastiku, tako da se ne upuštamo, knjige su pisane o tome. Elem, Saša Jerkov je postao glavni urednik časopisa Vidici 1982. godine, naravno, pozvao je mene da budem dizajner i urednik, mi smo svi, manje više svi sve radili, ja sam naravno odmah protežirao strip, ali on časopisa novinskog formata koji je taj Nikola Kostadinović, koga je Ljubav Kljakić doveo i objavio neke stripove držao, sve ono knjiški format, zbog toga su ti Vidici i duže sačuvani sada kao knjige postoje. I kada sam ja pokušao da ubacim strip te zemljane o kojima on priča, ovaj premali je format bio. Saša rekao, može strip, ali ga prilagodi formatu. Tako da su neki od fantastičnih stripova morali da budu kao Alan Ford u dva kadra, ti si video, ja sam ti ustupio da osjeti broje, pa važno je da se svakih 10 godina pojavi jedan ludak. Pošto sam ja 59. godište, ti si 69. Pavle Zelić je sinoć bio 79. Tako? Tako da svakih 10 godina dođe neko ko se poduhvati ovakve likovne naracije. Bilo je, kažem, tih izložbi fantastike u okviru Smotri fantastike, Sferakona i ovih naših ovde u okviru Lazara Komarčića i naravno drugih stripskih smotri. Međutim, naučne fantastike kao takve, žanrovski izdvojene, nije bilo, a i sama fantastika je postojala i to je, to sam sinoć pomenuo, trebalo bi samo zabeležiti da je Galerija Stara Kapetanija zahvaljujući opet jednom ludaku u stripu Miše Kurtoviću i čoveku koji je bio na čelu te kapetanije istoričar umetnosti, opet kaže, ljudi koji su na čelu, od njih sve zavisi, Bata Ljubišić Šumeni, napravili su izložbu, samo da tačan naziv kažem, da ne pogrešim, napravili su izložbu, ona je bila bijenalnog tipa, različita lica stripske fantastike. I to je od 1990. nekoliko puta održano u galeriji Stara Kapetanija. Dakle, mi smo evo tu, imamo pred sobom različita lica srpske naučne fantastike i fantastike, ne mora to ni da se razdvaja. Nadam se da će ostati i neki pisani dokument o tome, jedan katalog koji bi ostao iz istoričara umetnosti, istoričara kulture i ma koliko se neke izložbe merile obimom, veličinom prostora, brojem eksponata, mi ovu izložbu ovako relativno skromnog obima možemo smatramo zaista jednom od onih stožernih za buduću istoriju našeg stripa, posebno fantastičnog stripa. Za sada bih, evo, toliko. Hvala. Slobo, hvala. Ja bih samo htio da se osvrnem na dve stvari koje sam rekao. Prvo, zbog velikog interesovanja stručnjaka, mi ćemo vidjeti da se napravi elektronski katalog koji će sadržati sve radove sa jednim uvodnim tekstom i bibliografijama. Jer, naravno, iza arhetipskih likovnih predstava naših likovnih umetnika postoji i scenaristika koja je veoma važna i o kojoj ću prokomentarisati u predgovoru. Takođe, zbog obima, ovde ima negde oko 90 radova od oko 140 autora, 130 sa scenaristima. Osim, zbog prostora smo mi u suštini jedan koncept u ovom deo morali da preskočimo, on se tiče dve grupe autora 20. veku i 21. Jedna su Srbi u drugim delovima bivše Jugoslavije.
koji su recimo u Zagrebu, Sarajevu i u Skoplju praktično odredili neki od magistralnih tokova umetnosti i naročito fantastike. I drugo je jedan poseban fenomen, gde se malo Slobe i ja sporimo, prokomentarisat ću u tom predgovoru i ono što je jedan od retkih primjera iskrene i temeljne srpsko-hrvatske simbioze u jednoj umetnosti koja nije bila toliko pod presijom kao što su druge umetnosti bile. Ja bih podsjetio da je 77. u Beogradu osnovan Novi kvadrat, 76. je začet Beogradski krug 2. Međutim, Novi kvadrat je imao prvu izložbu u Domu omladine u decembru i on je od početka bio u suštini pretežno zagrebačka, ali i beogradska grupa. I postoji sad tu jedno vrlo zanimljivo kulturno jedinstvo, umetničko-filozofsko, koje ja sad ne bih davao etikete. Mi smo imali prilike da radimo jedan veliki kritički leksikon na području bivše Jugoslavije. Vi do određenog momenta imate jasne granice u tom kontinuumu, posle toga kao u dijalektima. To počinje polako da prelazi u jedan drugi kvalitet. Tako da, Slobo, gledat ćemo da građa bude dostupna, dobro akademijski opremljena i citirana, i ja ovo vidim kao početak jednog mnogo većeg kapitalnog rata. Ne zaboravite da mi sedimo, kao što smo i rekli u medijima, na mestu koje je prvo u istoriji evropske fantastike mapiralo topografiju, mentalnu geografiju slovenske fantastike. To je zahvaljujući kolegi Dejanu Ajdačiću, tako da mi u suštini prisustvujemo jednom mnogo širem uvidu i pokušaju vrednovanja koji se nikad do sada nije desio i nije vezan samo za ovo mesto. I gledat ćemo da i mi iz ove struke na dobrim tradicijama koje ste nam napravili, sve ove prethodne generacije do vaše, da damo doprinos iz srpske umetnosti. Ja opet se vraćam na činjenicu, dve stvari su održale srpsku civilizaciju tokom okupacije, jedno su gusle nasleđe indoevropske epike, a drugo su stripovi, freske na zidovima koje su bile dokaz da je zlatno vreme postojalo i da će doći. Strip je najstarija dokumentovana evropska umetnost u pećinama, to je taj neki prostor koji je mentalni, on nije fizički, nama je ovo potrebno. Hvala vam. Ja bih sada prepustio za jednu fantastičnu temu našem domaćinu, Dejanu Ajdačiću. Nastaviti svoje izlaganja o piscima slovenske fantastike. Danas je došao red na jednog ruskog pisca sovjetskog perioda, Aleksandra Beljajeva, koji pripada toj velikoj plejadi značajnih ruskih sovjetskih pisaca, počeo od Alekseja Tolstoja i njegove Elite, pa preko samog Beljajeva i dalje ta linija doista vodi preko Martinova i Strugatskih do najsavremenijih ruskih pisaca već van sovjetskog perioda. Kada je reč o Beljajevu, to je bio pisac koji je umeo da piše veoma zanimljivo, pitko, lako, sa dobrim zapletima i ta njegova lakoća u pisanju se odrazila naravno i u velikoj njegovoj popularnosti i velikom broju prevoda. Međutim, uprkos činjenici da je na srpski jezik prevedeno dosta naslova Beljajeva, najprevođenije je bila Zvezda Kec, jedno od prvih izdanja, naravno u tom rano-socijalističkom još dizajnu, ali ta Zvezda Kec je bila i lektiri, ja se sećam da sam je čitao u jednoj crvenoj knjižici u lektiri za osnovnu školu. Ta lektira u principu se naravno produžila i kasnije, to je delo ispalo iz lektire, ali je začudo sama knjiga objavljivana i kasnije, iako ona napisana sredinom 20. godina. Sam Beljajev napisao i mnogo drugih interesantnih dela koji su u sovjetskoj kulturi veoma poznate, pre svega po filmovima koji su snimljeni po tim njegovim delima, kao što je Glava profesora Davela, Čovjek amfibiju je prevođen na srpski na različite načine, amfibija, čovjek amfibija, ima tamo mnogo različitih kombinacija, ali u principu reč je o istom delu
vredno, tako je. Da, taj je sjajan film i u Rusiji, uopšte na celom prostoru Sovjetskog saveza, on je jako popularan i do dan danas. Često ga ponavljaju. To je jedna ljubavna priča sa dosta fantastike, doista, koja je upečatljiv i dan danas. Tako da, Slava Beljajeva svakako zaslužuje i tim filmskim obradama njegovih dela. To nisu naravno sva dela, imate Poslednjeg čovjeka na Atlantidi, imate i ovaj roman o kome ću ja danas govoriti, znači to je roman Skok u prazninu, koji je napisan 1933. godine. Je li kad preveden Ani od njegovog kod nas? Nije. Nije preveden, ni ovaj roman o kome ću govoriti takođe nikada nije preveden. Ja ću pokušati da skiciram, da shvatite o kakvoj knjizi reč, koje su njene napetosti i glavne sižene linije i koje su njene vrednosti, pa možda i neke mane. Svakako, vreme u koje je knjiga nastala već je bilo vreme dosta jake ideologizacije Staljinove epohe u kulturi. To je krajnji izmak te malo slobodnije fantastike koja još nije militarna fantastika, znači pred početak Drugog svetskog rata, kada se menjaju teme i kada glavni sižeji su povezani sa ratnim mašinama, sa torpedima, sa razornim avionima, bombama i raketama. Znači, ali je ovaj roman takođe povezan sa, tako kažem, dve obavezujuće stvari koje je tada fantastika obuhvatala. Jedna je ideološka priča, a drugi element predstavljao ta priča o tehnologiji. Naravno, sa radom Cijelkovskog na raketnoj tehnici i letovima u kosmos, je obeležena sva ta rana sovjetska fantastika svih pisaca koji su pisali ne samo na ruskom nego i na drugim jezicima. I činjenica je da zvezda Kec to nije ništa drugo nego zvezda Konstantin Eduardović Cijelkovski. U tome Kec prosto se krije inicijali njegovog imena po ocu i prezimena. I to je, u suštini danas bismo rekli, nekakva orbitalna stanica koja je nazvana po Cijelkovskom. Roman o kome danas ću reći nekoliko reči je takođe vezan za Cijelkovskog, zato što je, on je posvećen Cijelkovskom. Beljajev je to delo posvetio ovom pronalazaču i konstruktoru raketa, tako da njegovo prisustvo u ovom delu takođe je veoma značajno. Ali da se vratim do ove ideološke matrice koja je doista prisutna u ovom delu, reč je o jednoj grupi fabrikanata i bogataša koji su uplašeni za svoje lične male živote, odlučili da iskoriste svoje bogatstvo i da finansiraju svoje bekstvo sa zemlje. Zato što naslućuju da će komunizam pobediti i uvereni su da je poslednji trenutak da se spremaju da pobegnu. Pošto imaju novca, oni mogu da plate konstruktora Candera i njegove pomoćnike da naprave jednu letelicu koja bi ih odvela sa zemlje. I u tom pokušaju oni najpre kreću prema kraju, znači Sunčevog sistema, dolaze do Neptuna, ali samo da vraćaju na Veneru. I naravno, Venera je tu glavna destinacija do koje oni stižu i o kojoj se u suštini u romanu i najviše govori, u tom poslednjem ili trećem delu. Kada se govori o idejama samog Beljajeva, kada pogledate psihološki profil njegovih likova, vi ćete vrlo brzo videti da je to jedan jako ideološki nategnut roman, u tom smislu da nema ni jednog fabrikanta ili bogataša, bankara koji ima išta ljudsko ili čovečno. Oni su sitne duše, zločinci, ljudi koji su spremni na svaka nepočinstva. I u tom smislu pisac nam ne daje nikakvu šansu da vidimo da je bilo ko sa te ideološke strane
u bilo čemu čovečan. Jedino dva lika koja su u suštini pozitivni likovi su likovi za koje ti naručioci tog bega sa zemlje i ne znaju u suštini da su oni simpatizeri komunista. Znači, to je Hans i Winkler, predstavio dva lika, znači, pošto u toj atmosferi došništva i gledanja ko šta radi, naravno, u jednom trenutku Beljajev to govori da ulaze u sobu Hansa i tamo nalaze portret Lenjina i prevod, znači, Marksovih dela. Znači, u tom smislu, jedini koji su doista do kraja, u tom smislu, ljudi ponašaju se ljudski, doista jesu ovi junaci. I naravno, drugi aspekt koji je više naučni u tom naučno-fantastičnom, on se oslanja pre svega na ta dostignuća Cijelkovskog, ali ono što je stvar o kojoj bih želeo da kažem nekoliko reči više, je u stvari prikaz Beljajeva života na Veneri. Kada je reč o prikazima, znači, tih svetova koji su bili nepoznati, a koji se osvajaju, to naravno postoji ta matrica još od najdavnijih vremena, da kada se osvajaju neki novi prostori, ljudi dobiju potvrdu da su neke njihove predstave o prostoru kojim nisu vladali ili tačne ili da su netačne. Neke te predstave postaju zablude i padaju u zaborav. Kao što su recimo činjenica da su ljudi verovali u Sirina, Alkonosta, da su verovali da je Indija puna zlata i da je nje moguće doći zapadnim putem, ili da na planetama koje se nalaze oko nas ili na Mesecu postoji život. Naravno, u tom pogledu se sama priča o poseti Veneri mora postaviti u kontekst tih znanja koje su ljudi u prvoj polovini 20. veka doista imali o planetama Sunčevog sistema sa jedne strane, a sa druge strane treba imati u vidu na koje književna dela su se oni tada oslanjali i koje su te planete koje su interesovale pisce fantastike krajem 19. veka. I u tom smislu, naravno, ako se govori o samoj Veneri, prvi roman koji je napisan o Veneri je jednog malo poznatog francuskog autora koji je u 1865. godine. Potom sledi još nekoliko dela vrlo malo poznatih autora, znači, o kojima se informacije mogu naći enciklopedije fantastike, a kada je reč, naravno, o planeti koja je privukla najviše pažnje, to je, naravno, Mars, koji je sa Velsovim romanom, znači, 1897, a potom i serijom knjiga koje su imitirale ili nastavljale, varirale, znači, Velsov roman Rad svetova, na neki način produžio je tu tradiciju i budući da je jedan od tih romana napisan o Edisonu koji takođe posećuje Mars, u toj tradiciji je nastao i jedan roman takođe malo poznatog pisca koji je pisao Bojan Jović, koji je on nazvao Teslijadom, u koji je na neki način u tu priču o Marsu uvučen i sam Tesla. Sam Tesla je naravno sa svojim zracima smrti koji je i sa svojom idejom da je primio znakove sa Marsa 1900. godine, svakako sam dao dosta velikog razloga da pisci fantastike pišu o njemu kao i liku koji je dejstvujući lik u književnim delima, ali to je naravno posebna tema. I već privodeći nekako ovo izlaganje o tome kako je Beljajev prikazao Veneru, ja bih hteo da vam kažem da je u to vreme kada je Beljajev pisao ta dela, ljudi su verovali da je Venera jedna velika džungla, znači jedan planeta sa bujnim životom, sa mnogo vode, što naravno nije tačno, danas znamo da je to potpuno bezvodna, užasno vrela,
planeta bez kiselnika, sa 96% ugljendioksida, na kojoj je nemoguće živjeti, koji ima sumporne oblake, koji prave staklenu baštu i ogromnu temperaturu, to je znači planeta na kojoj se nikako ne može živjeti bez nekog velikog preuređenja, ali u vreme kada su, recimo, Stapledon koji je napisao 1930. godine sa veliki roman o poslednjim prvim ljudima, 13. glava se dešava na Veneri. I u tom romanu Venera je u toj glavi prikazana takođe kao jedan svet vode, pre svega, i jedna od rasa ljudskih koja je u to vreme boravka na Veneri, ona počinje da vlada i veštinom letenja. Ali Beljajev u principu nije otišao tako daleko, budući da njegova priča dosta bliska toj ideološkoj matrici, bliske relativno budućnosti i u tom smislu, znači, ono što je doista zanimljivo, možda i najinteresantnije u ovom romanu, ja ću vam pročitati nekoliko fragmenta da steknete neki lični utisak o tome, to je igra samoga pisca da predstavi neobične forme života. Znači, budući da, naravno, Beljajev i ljudi njegove epohe su verovali da je Venera prepuna života, i to bujnog života, sam Beljajev je između te dve opcije da je taj život na Veneri ili jednak životu na Zemlji, ili da se njega razliku izabrao ovu drugu varijantu i zbog toga se na toj Veneri nalaze neobične životinje. I da steknete utisak kako to Beljajev opisuje. Naravno, Beljajev je dosta majstorski uspeo da psihološki pristupi toj vrsti doživljaja nečega novoga. Zato što ljudi kada se upoznaju sa nečim što još nisu videli, a takva su stvorenja koje njegovi junaci zatiču, oni ne znaju kako će tu stvar da nazovu. I u tom smislu, najčešće neka prva asocijacija u tom nazivanju je vezana za nešto što im je poznato iz običnog iskustva. I evo, to je sada jedan primer. Znači, oni vide nekakav kamen, misli su da je to kamen, ali taj kamen počinje da se pokreće. Kaže, kamen se odjednom digao i lagano uspuzao naviše, puzajući kamen. Venerijanska kornjača, a ja sam mislio da je kamen, ispod grbavog pancira odjednom se pokazala pljosnata glava. U malim sivim ustima veličine glave bika i sa šijom debelom kao slonova noga. Pogledaj koliko je kamenova oživelo. Pod kornjačom je ležalo neko uzdignuće, poruzno kao sunče, boje rđe, veličine ćebeta i debelo pola metra, sa neravnom iskidanim krajevima. Kornjača je počela da otkida krajeve tog ćebeta i hlapljivo da jede. Hans je skočio na jedno ćebe i ovoga je odbacio uvis, kao na zatinutim federima madraca. Kornjača se uplašila. Ili jedan drugi primer. Dosta je zabavan opis jedne pećine u kojoj ti prebogati ljudi nikako ne žele da znači uđu. U toj pećini žive stonoge dugačke 5 metara koje su debele kao telegrafsko deblo. I oni nikako ne žele da i pomisle da se tamo nađu, ali znači Hans koji je preduzimljiv i jedini, rekao sam već, čovjek koji razmišlja o drugima, on, pošto je Venera prepuna nafte, on sledećeg dana pali te pećine i steruje su tu i sve te velike džinovske insekte. I sad ću vam pročitati još jedan, radi ilustracije, odlomak iz romana Skok u prazninu, to je opis ptica. Opis ptica u ovom romanu možda je najzanimljiviji, zato što ih ima raznih tipova i očigledno da je sam Beljajev voleo da domisli kako bi mogli da izgledaju nekakve drugčije
ptice i ovde će biti reči o jednoj vrsti koju ona se nazvao aeronautima, na kraju krajeva, u smislu da ih tako nazove. Znači, to je fragment koji počinje ovako. Kroz poluotvorene oči videli su svetlo. U vazduhu se kreću zaslepljujuće jarke lopte. Sve nove i nove lopte veličine jabuka, lubenica, koje se rađaju iz noćne tmine. Bezbučno lepte spuštaju se, dižu. I odjednom, jedna lopta se rasprsla sa zaglušujućim treskom. Svi se bude, viču, igra svetlećih lopti se nastavlja, kao da ih neko nevidljivo dobacuje. Kraj naborenog tkiva navijala se tanka, gušćija, srazmerno kratka šija, koja se završavala okruglom glavom i izuzetno tankim kljunom, oštrim kao igla šprica. Teker je izvadio nož i rezom otvorio telo. Unutra on je našao nešto nalik na srce, ždrelo, želudac, u kome su bile primetne šišarke i iglice i dalje creva. Zanimljiva ptica. Zasmeja se. To je ptica, naravno. Čim leti, ali kako je čudan način kretanja po vazduhu ona pronašla. Očigledno, njen organizam stvara neki gas, lakši od vazduha. To su ptice aeronauti. Nesumnjivo, ptice aeronauti mogu da regulišu visinu leta. Na Veneri ima mnogo vazdušnih struja i lopte ptice lako pronalaze potreban pravac. Zato je sasvim dovoljno posjedovati neki organ upravljanja letom po vertikali. One verovatno ispuštaju deo gasa, ispuštaju se ili ga proizvode pomoću nekog posebnog organa. I sad tamo se nastavlja nova priča kad pokušaju da raseku taj organ za koji smatraju da pravi taj gas, taj čovjek koji je rasečan, on odmah pada u nesvijest zato što je on jako otrovan i onda ga spasavaju. Znači, eto, to je takva jedna imaginacija. Beljajeva bila doista usmerena na nekakve drugčije životinje i čini mi se da je taj treći deo baš i najzanimljiviji zato što je taj svet doista jako živopisno opisan. I to bi bilo sve o romanu Beljajeva. Ja ću sledeći put govoriti o pisu koji vama delimično poznat zato što je dosta prevođeno srpski od Stanislava Lema, ali ću govoriti o tekstovima koji nisu prevođeni. Tako da, ja prepuštam sada reč Zoranu i Adrijanu i oni će razgovarati o književnosti Adrijana. Verovatno je kako se u stvari svi vraćamo na obsesivnu temu naše epohe, a to je da mi osjećamo potrebu za novom svemirskom trkom. Očigledno da se toliko procesa dešava ovde na samoj zemlji, da mi u suštini tražimo i neku rezervnu varijantu, i ovo je bilo izvanredno posećanje, jer je meni Beljajev u suštini uvek prvo na um, uvek prvo na um dozi zbog potresne amfibije, jedne od suštinskih jednog suštinskih tkiva 20. veka. Mi sad živimo u dobu koja omogućava neke od tih imera, o čemu ćemo razgovarati sa Adrijanom Sarajevijom. Evo, za 40 minuta već smo dva događaja završili, ulazimo u treći finalni, koji će biti drugačiji nego prethodna dva. Znači, teror filologije ćemo sad zameniti nečim drugim. Pošto ja nisam filolog, iz nekih sam drugih dramatičkih i starizičkih struka i pop kulture, ja imam potrebu da budemo drugačiji, kontroverzni, ne moramo sve da definišemo, ali moramo da se uzbudimo, da odemo drugačiji. Izvanredna je prilika što je s nama večeras Adrijan Sarajevija, koji je čovek od više svetova, više dimenzija kao Flash, on negde vibrira i teško ga je fiksirati u momentu, vremenu i ideji, što ćete čuti posle i zašto. U nekom socijalnom kontekstu naš Adrijan je istovremeno vrlo ugledni lekar Instituta za majku i dete, medicinski naučnik, svetski putnik, elitni pripadnik kvadrinske fantastike
i čovek koji je meni u jednom momentu, veoma bitnom momentu nekog mog duhovnog razvoja, mnogo značio, naime, meni u 94. godine, pola decenije rada u književnoj reči mi je ogadilo srpsku književnost savremenu. I prosto to trebalo je neko vreme da prođe da čovek zaleče te rane. I neki dragi ljudi iz raznih generacija vezani oko kluba Lazar Kovačić su me vratili da umetnost, međutim, ja sam se tad nađavala prihvatio ponovo od nezakonog rada čitanja žiriranja. U jednom momentu ja počinjem u leto 2007. pre 12 godina da shvatam da štivo koje čitam nije od normalne vrste. To nije književnost, nije pripovedanje, nije žanrovski uzgubljeno. To su rečenice koje imaju vibraciju, one nisu, kako da kažem, algoritam nečije misli. Oni kriju još nešto iz. Mi smo u stvari u tom momentu prisustvali prvom susretu nas čitalaca sa jednim novim glasom. Toliko drugačijim da u stvari mi ni sad, posle 12 godina, ne možemo da ga definišemo ni žanrovski, ni idejno, odnosno prisustujemo rađenju živog čoveka, što nije često, to se vraća u ciklusima, jedan od tih ciklusa je pomenut ovde, to su te briljantne 80. raspada se tamo vampir na Dedinju, međutim život počinje svuda da buja kao u naučno-fantastičnom filmu. U jednom momentu to se desilo u Adrenalinovoj generaciji. A zašto vas nema još toliko, to je jedno posebno sociološko pitanje. Uglavnom, jedan energetski naboj od zastrašujuće vrste, jedan naboj koji nosi mučninu poimanja gde sve idemo, a koji je pritom vrlo zabavan, se desio čitajući, ako se ne varam, taj prvi pokus je bio Dylan Dog. To je Dušan Mladenović u klubu Osnovu, posle Dragoljub Igrošanac u Arkanimi, takođe privukao sa momentom inspiracije, tu je i Tamara Lujak dobro vila naše fantastike. I ja sam tog leta shvatio da sam ja u jednom ponovo bezbednom okruženju. S jedne strane, došla jedna generacija koju možemo čitati i da ne razmišljamo o čovjeku koji je za to čitanja, dakle, to sam Adrijan upoznao, ili da neko divno i lepo stvara oko savremenog filma srpske fantastike, što je Joca Ristić u jednom vrlo kritičnom momentu odlučio da ga nastavi i stvorio je scenu. Ta država nije davala za filmove, sad daje novac, danas je srpski film fantastike ipak jedan međunarodni evropski pojam. Dobro vam došao, Adrijan, da počnemo. Moramo, pošto ovdje ima ljudi koji su van kluba, morao sam ovo da napravim. Ona drugačijost koju sam pomenuo se tiče sledeće stvari. Vi ćete večeras imati prilike naživo da čujete kako funkcioniše unutrašnji svet čovjeka koji je istovremeno i u nauci i u vrlo osjetljivim domenima književnosti i misli, umetnosti. I meni je sad cilj da mi ogolimo, da demistifikujemo, ali i mistifikujemo neke od procesa kojima se obično ne priča. Jer zašto bismo se pomerali ovoliko kilograma, 20 kilometara, ako ćemo čuti nešto što već znamo. Malo pre se čuo moju najavu o onom bežičnom spajanju delova mozga. Šta je bila vest od naučne prirode koja je tebe ovih dana ili ovih meseci zamislila? Najprve dobroveče svima. Veliko mi je zadovoljstvo da se nalazim među vama na ovom divnom mestu. Zoranu se zahvaljujem na ovakvoj najavi, posle koje sam ja malo prestravljen i zaista moram da vodim računa šta ću da govorim u daljem toku, jer mi je zaista stvorio jedan šir odgovornosti dalje za izgovoreno. Naravno, pitanje tvoje se nadovezuje, ali imao sam jedan širi malo uvod, pa moram da se osvrnem malo i na to. Ulazak u pisanje je bio kroz konkurs koji se doticao stripa. Tako da i večeras razgovaramo o književnosti, a strip je svuda oko nas i naravno divni ljudi, divni gosti među kojima i puno i poznatih lica. Šta je tebi strip? Ajde onda. Pa recimo, ajde da kažemo, strip je zaista jedan, kako kažem, medium, jel? Na kome smo uzgajani. Kao što one bakterije imaju svoj neki medium, jel? Tako smo i mi nekako u detinjstvu imali taj strip kao jedan vrlo pristupačan medium, koji je nama otkrivao svetove. I sad, naravno, u zavisnosti od nekog ličnog afiniteta, da li je taj afinitet više bio usmeren ka zainteresovanosti za neki određeni narativ, za određeni sadržaj. Nekoga je to fasciniralo u stripu, a nekoga je fasciniralo sam crtež, sama slika, u kojoj je mogao da uživa čak i
u fazi pre pismenosti, evo, znači strip je upotrebljiv za dete pre nego što nauči da čita. Da, ja ovdje moram da kažem ono što često govorim, budi na čemu si. Jungova definicija arhetipa je pokretna slika, slika koja pripoveda šta je od svih umetnosti u našem umu to, to je strip. Zašto si se javio, znači, na taj konkurs, a ne na neki drugi u svojoj 31. godini, tako? Pa, verovatno je taj konkurs bio prosto, eto, neka inicijalna kapisla, upravo zbog možda i nekog ličnog osjećaja da poznaješ dovoljno strip sam, evo, da na tu temu možeš nekako da odgovoriš. Znači, prosto se prepoznaš u toj vrsti izraza, ali na njega odgovoraš neki drugi način, znači, u ovom slučaju bila kratka priča. Naravno, ja mislim da ipak taj neki impuls ka pisanju se javi mnogo ranije, evo, pre nego bilo ko počne da piše, evo, i onda sazreva u nekome. Ko se zaista kasnije profiliše na neki način kroz nešto što je napisao, ali svakako da je to možda bila i slučajnost, ali mnogo toga nije slučajno. Ti si se dakle osjećao sigurno da nije baš njima pošalješ? Pa recimo, s druge strane, taj konkurs koji si pomenuo, on je ipak bio vezan za jednog poznatog strip junaka koji je našoj generaciji veoma poznat, Dylan Dog. I Dylan Dog nekako personifikuje na kraju fantastiku. On jeste primarno horor strip i poznamo ga više kao nego horor junaka, tako i cela ikonografija horora je prožeta kroz taj serijal. Ali ima u Dylan Dogu i jedne specifične poetike koja nije bila prisutna u drugim stripovima, možda ni u drugim književnim delima koje su nam bila dostupna u to vreme. U Dylan Dog obiluje nekada pa neću ga obiluje, ali u njemu ima i naučno-fantastičan sadržaj, povremeno. Dylan Dog je obilovao erotikom, što bi razlikovao od drugih stripova u to vreme. Jel, bar ovi koje smo mi čitali, jel, tako i su nama bili dostupni. I prosto, pisuje nekada lako, i imate puno puta primere da pisci pišu određene pastiše, jel, upotrebiš Sherlocka Holmesa, na primjer, znamo za primere, ili upotrebiš kao neko vozilo, kao neki vehikl, jel, nekog lika koji je već izgrađen. I time je već pola tereta skinuto sa tvojih ramena, pogotovo kao pisa početnika. Dylan Dog je nekako opšte mesto i u našoj kulturi. On je sam arhetip, znači istraživač nadprirodnih pojava, melanholičan, sklon umetnosti u jednom svetu koji je istovremeno i prelepi i strašan. Upravo tako. I verovatno je to olakšalo da onda neke ideje se i pojave, jel, za sam neki zaplet, jel, ali i već u glavi stvorena jedna slika celog sveta Dylana Doga, jer u suštini dolazim na ono ključno. U procesu pisanja ipak uvek se stvara jedan univerzum. Bilo da pišemo fantastiku ili naučnu fantastiku, za koju možemo posebno pričati malo o naučnoj fantastici, naravno, ili da pišemo nešto što nije naučna fantastika, ali što je fikcija, jel? I ona podrazumeva stvaranje univerzuma. Znači, fikcija je jedna vrsta fantastike, ali moraš da zaista stvoriš jedan novi univerzum koji se možda ponaša po zakonima fizike i hemije i ljudske psihologije, jel? Ali ako još odemo u domen fantastike ili naučne fantastike, onda ćemo mi sami dodati poneki zakon koji ne važi u nekim realnim okvirima, jel? Ili bi mogao da znaš. Tako da, Dylan Dog je već donio jedan set zakona i zato je on bio relativno, kako kažem, potrebljiv da se odmah skoči u taj svet fantastike. Od tog momenta ti si počeo jednu baražnu vatru javljanja na konkurse, učestvovanja na regionalnim, to se sad moderno zove regionalnim, to ne smije da kaže jugoslovenski prostor, antologijama, i svaka od tvojih knjiga je bila vrlo napeto dočekana. Ti imaš ogroman dijapazon i žanrovski i idejno, znači od nekog pseudorealističkog, preko naučno-fantazijskog, fantazijskog, do čak neoavangardnog, u Berlin Bobu. Ta lakoća kretanja, ti nemaš inhibicije kao što većina nas drugih imamo u tom nekom žanrovskom okviru, je prosto bila neobičajna. Ali zato sam, ono je bilo tri pitanja, šta takvog čovjeka iznenađuje? Ede, priznaj mi za ovu naučnu vest, šta te zamislilo? Dobro, to je teško pitanje, mi smo danas izloženi nekako čitavom jednom, kako bi rekao, internet je kao neki roman reka. Znači, mi pratimo mnogo narativa istovremeno na internetu. I to je možda obeleže našeg trenutka, da prosto ljudi prate fanatično razne vrste vesti koje idu na različitim nivoima,
politike, ne znam, međunarodne geopolitike, ali isto tako i nauke. Nauka je postala jedan, kako da kažem, i ona je dobila neku svoju medijsku sliku. Ona je prosto dobila neku svoju, neki svoj narativ. Dokle su naučnici došli na Marsu? Sad većina ljudi koji prati neke običajne portale za vesti, jel? Oni znaju prilike dokle je došla nauka vezana za Mars, dokle je došla nauka u vezi sa genetikom, jel? U vezi sa ljudskom reprodukcijom. To je medijska slika pažljivo pravljena, ali ti si insider. U stvari, ja malo pokušam da se setim što me je iznenadilo, ovaj, to je pitanje nije lako. Ima novih stvari, ima starih stvari. Ima starih vesti koje su vrlo interesantne. Himere. Ti si mi rekao za himere gde dete menja DNK majke. Možeš to da pomeniš kao primjer? Vratit ću se na to, ali ovaj, recimo što mi je bilo interesantno počinjeno u posljednje vreme, jedan od poznatijih naučnika koji se bavi biologijom pamćenja. Biologijom pamćenja, on je, ime da se naravno ne sećam, ali interesantan revijalni članak je napisao, u kome je dao svoje viđenje nesposobnosti nauke da objasni pamćenje. Znači čovjek koji je proveo ceo život, ceo radni vek, je proveo proučavajući biološke mehanizme ljudskog pamćenja, memorije, a sigurno i na animalnom biologiju. On je na kraju zaključio da je decenije rada su dovele do toga da on da zaključak koji je na tragu naučne fantastike. Znači on je dao zaključak koji je krajnje spekulativan i rekao je otprilike ono sve što smo mislili da je morfološki substrat pamćenja, organska osnova za pamćenje, a naravno studije su na najrazličitim nivoima rađene od vizualizacije mozga raznim metodama, magnetnih rezonancija, metaboličkih snimanja itd. preko molekularnih analize i tome slično, na kraju nemoguće je izolovati, bar po njegovom mišljenju, i definisati organski substrat, anatomski substrat pamćenja, iako naravno o tome je napisano na tom literaturi. Odnosno on smatra da je jedino logično objašnjenje da se pamćenje ne skladišti unutar centralnog nervnog sistema. Ovo zaista zvuči onako dosta granično, jel? Ali dolazi sa vrlo visoko naučnog mesta i taj naučnik zaključuje da prosto moramo da otvorimo novi smer istraživanja koji će tražiti mehanizam pamćenja na sličnoj rani na kome mi danas koristimo recimo neki cloud na internetu, jel? Znači negde je pohranjeno neku memoriju na kojoj se mi konektujemo po potrebi. Jer prosto je neverovatno i zaista i zdravorazumski je teško objasniti da određeni obrazac koji mi možemo da vidimo u nekom trenutku, jel? Možemo da imamo obrazac oblaka na nebu, kako izgleda, da on može da evocira tako jedno živo sećanje, nešto što ni po kojoj logici ne bi trebalo da bude sačuvano, što ne bi bilo izgubljeno u nekim, kako kažu, hodnicima sećanja. Tako da, to mi je recimo bilo jako zanimljivo, jel? Naravno, to sad ne znači nikakav ovaj epohalni obrt u nauci, ali jeste ipak jedan pokazatelj da jedan ozbiljan naučnik na nekom vrhuncu ili kraju svoje karijere izlazi s jednim takvim zaključkom. Bilo je takvih još primera i u biomedicinskim naukama gde je zaista zaključak bio da se nema u stvari, da se zagrebala površina ili da je nekim otkrićem u stvari samo otvoren novi čitav jedan univerzum prostora za dalje istraživanje i za prekonceptualizaciju nekog naučnog saznanja. Dobro da si to rekao, samo bih komentarisao, ovaj oblak, vidiš, podsvesta je navela, postoji zamisao filozofski, čak model kao neki teorijski, za to pitanje skladišta pamćenja koje je u stvari šire. Morfogenetsko polje, teorija Ruperta Sheldraka govori o tome da nakon raspada naše jonske rešetke, nakon preminuća, i oni idu u jonu sferu i da je to u stvari bunar kolektivnog i nekog drugog nesvesta. E sad, rekao si da smo mi na graničnom, na nekom graničnom mostu, da tako kažem, što sam i večeras i sinoć i ja rekao da mi je to u stvari glavni utisak u našoj epohi. E sad, kako to izgleda, pomenuto insajderski, ti si bukvalno sad čovek koji ide po svetu, ide po laboratorijama. Ti u nekom ruku si arhetip svetskog naučnika. Koliko naše predstave o životu, vas takvih ciljevima, idealima, znanjima, strahovima su opravdane, koliko nisu opravdane. Kako vas mi laici vidimo i kako vas predstavljamo u umetničkim delima. Dobro, ja mislim da tu nema mnogo prostora za neku mistifikaciju. Ja sve pre svega vidim kao lekar, kao kliničar, kao neko ko se bavi kliničkom medicinom.
u današnje vreme teško je baviti se kliničkom medicinom na nekom ozbiljnom nivou, jel, rada sa velikim brojem pacijenata u univerzitetskoj bolnici, ako ne poznaješ bar principe naučnog rada ili bar to dokle je došla nauka. Tako da je nama kao lekarima važno da vidimo dokle je došla nauka, bazična nauka koja se bavi molekulima, genetikom, principima nasleđivanja, da ne idem sad dalje, jel? Tako da u tom smislu, naravno, mi moramo da budemo informisani. U tom kontekstu ja razumem tvoje pitanje. Ali ti si hiperinformisan, ti odeš u Houston, odeš u Kinu, odeš u Indiju, odeš u neke centre koje mi možemo samo da fantaziramo. Da li postoji neizrečeni sloj informacije? Pa uvek postoji neizrečeni sloj informacije, uvek postoji. Ja mislim da je pisanje možda jedan od načina se obradi taj neizrečeni sloj informacije, bar u nekom mom slučaju, jel? Naravno, bavljenje medicinom nije samo laboratorija i naučna informacija, to je pre svega pacijent. I ja mislim da ipak negde rad sa ljudima koji imaju bolest, koji imaju problem, kontakt sa porodicama u kojima postoji ta vrsta problema, stalno podsjeća svakog od nas, jel, a naročito lekara koji je izložen, kao što je izložen ovom gripu, jel, tamo kad je dežuran, pa svi oni virusi prođu, jel, kroz njega, pa ga neki da i vakcinišu, neki govore u krevet, jel. E isto tako, sam taj uvid koji dobijaš na neki način u čitav spektar mogućih stanja u koje ljudski organizam može da dođe kroz bolest, u stvari te na neki način stalno podsjeća i stalno ti tera razmišljanje, u stvari. O samom tom pitanju šta je čovjek, šta je život. Jer nešto što je nominalno bi trebalo da bude savršeno, i evolucija bi nominalno trebalo da bude neko napređivanje, neko savršavanje. A u tome sve mi nešto kaže Tesla. Ali ti svakako dnevno uveravaš da prosto toliko toga može da ide naopako od onog što je zamišljeno ili proklamovano kao savršeno, i da onda u stvari kaže, a dobro, da li je to naopako, u stvari naopako, da li su svi ti procesi, da li postoji dobro i da li postoji etika u bolesti, ne u medicini, nego u bolesti, da li postoji dobro i zlo na tom nivou, na biološkom nivou, i to je nešto što te stalno nekako te vraća na to pitanje, jer vidiš da prosto nema tu potpune logike i nema tu u biološkim sistemima, jel, kako bismo mogli da nazovemo ljudi između ostalog, jel, ali naravno nećemo to raditi tako, da ne postoji baš uvek etička dimenzija zadovoljena, jel, da se vedem to na nivo, bio si pažljiv ili vodiš zdrav život, ti si zdrav, vodiš, izlažeš se faktorima rizika, nisi zdrav. Znači, ne važe baš pravila. I prosto suviše dinamični, svi sistemi su suviše dinamični, i ja mislim da bismo ih mi u stvari shvatili. I tako je i sa biološkim sistemom, tako i sa pojmom vremena, tako i sa pojmom materije, kosmosa, jel? Tako da, mislim, meni je bar u naučnoj fantastici uvek imponovala ta spremnost pisaca naučne fantastike da se uhvate u koštac sa dinamizmom sveta, da kažu, ok, ako razmišljamo o budućnosti, pa pisima naučne fantastike je jasno da budućnost ili sadašnjost nije statični model, ona će se promeniti. Ali možemo da sada diskutujemo na sociološkoj rani, da li će se ona promeniti u smislu neke utopije sutra, ili neke antiutopije. Da li će se čovjek promeniti u nadčoveka, ili će degradirati. Ali u svakom slučaju neće ostati isti, to je ono što možemo sigurno da znamo. Jer ako se vratimo u istoriju nazad, mi ćemo prosto vrlo lako shvatiti da ljudi pre milijon godina nisu bili kao današnji ljudi. Ni biološki, ni sociološki, ni intelektualno, na bilo kom nivou, možda su bili napredniji, ali to je sada nebitno. Znači, bitno je da postoji jedna konstantna, jedan dinamizam koji u stvari naučna fantastika pokušava da prati. E sad, mnogo je teško u stvari baviti se naučnom fantastikom. Ti si rekao da su u različitim knjigama bile različite teme, pristupi itd. Ja bih rekao možda, kako vreme odmiče, sve sam hrabriji da se bavim naučnom fantastikom. Jer mislite da za to treba posebna doza hrabrosti? Ja sam sklon po mišljenju. Čista fantazija je reaktivna u stvari. To je vraćanje, sabiranje snage, ti uzimaš arhetip i on ide u mačeve i vračeve ili neki drugi predački i arhajski oblik. Međutim, naučna fantastika zahtjeva odluku da se suočiš sa svemirom, sa koji je
zastrašujući i veliki, odluku da budeš delatan, da se obrazuješ i da pokušaš da razumeš nekoliko sistema i na kraju se to pretvara čak u ideološke razlike. Ja tačno sad vidim koje civilizacije svoj progres zasnivaju na tom ezoteričkom, magijskom, fantazijskom, a koje zasnivaju na idealno naučno fantastično, ali se to menja, kao da se polovi prebacuju. Stižemo do tvog književnog slučaja, već si krenuo, da mapiramo te tri, četiri bitne stvari. Jedna je poreklo, znači ko je bio u Podrinju, on zna koliko je to u suštini jedan arhajski bunar, jedne vrlo specifične karakterologije i psihologije i taj sam prostor ima nečega što je vrlo bitno za mentalno formiranje. To znam jer smo zemljanci. Druga stvar je odgajanje u jednom prinčevskom statusu bivše Jugoslavije, gde smo mi 70. i 80. zaista imali idealne uslove da uzmemo pop kulturu srce dušu čitavog sveta i da sebe formiramo kako hoćemo. Ideološka stega je već počela da nestaje i slično. I takođe, dva druga bitna elementa. To tvoje naučno, sistematsko, vrlo promišljeno i ta jedna dnevna doza borbene hrabrosti. Ajde sad da vidimo od ta četiri faktora, svaki je mašina za sebe, šta si ti napravio u književnosti i zašto su ove tri knjige nas ovoliko divnule i zašto su drugačije? Čime si ti bavio i u prvoj zbirci, i u romanu, i u drugoj zbirci? Kako je to tvoje putovanje bilo? Dobro, ovo je dosta teško pitanje. Ali ja ću izabrati nešto iz svog pitanja na što ću da odgovorim. Pa dobro, da, rekao bih možda... Zašto je koja knjiga na stol? Okej, naravno, možda ako čovjek sam analizira ono što je napisao, jel, možda može doći do nekih zaključaka i sigurno da ta analiza nije tačna, jel, u potpunosti, jer je autoanaliza ne može da bude sigurno potpuno tačna. Ali je korisna, verovatno je korisna. I usudio bih se da kažem recimo da možda u prvoj knjizi koja je zbirka pripovedaka i novela, evo priča različitih žena, u toj zbirci mislim da velika većina pripovedaka, velika većina tema, motiva, evo, je vezana za nepoznat i za neko suočavanje aktera, protagonista, evo, sa nepoznatim, na nekim različitim nivoima tog nepoznata. U nekom fantazijskom smislu, kako si rekao, i horor, na nekom nivou horora, pa i naučne fantastike, znači ima toga dosta u tom nekom spektru, jel sve toga, dozvoli znači. Uglavnom je to nepoznato, to nešto tajno, skriveno, uglavnom je opasno, uglavnom je preteće po te protagoniste. Znači, oni se suočavaju s nekim određenim rizicima, sa nekim određenim opasnim situacijama koje izazivaju strah, koje izazivaju neke jake reakcije, neku jaku akciju da se savlada to neko da se ono upozna ili da se ono pobedi. U drugoj knjizi koja je nastala na jedan interesantan način, to je roman, zastani. Pošto zaslužuje svaka knjiga da je prokomentarišen. Mi moramo znati da ovde ne razgovaramo sa finim čovekom srednje evropske fantastike, kakvih ima i ovde, svaki tvoj svet je drugačiji. Ajde da prokomentariše mi unutar zbirke, unutar manufakture G, svaki od tih svetova. Neki se dešavaju u Maslandrini, neki se dešavaju u Južnoj Americi. Taj futbalski naboj vi možete hormonalno da osetite, ispričaj mi o svetovima. Jer to je bitna tema kad se budemo vratili na roman koji je prilično uzbudio u čaši i ušao u izbor za njim u nagradu? Pa dobro, dosta je u toj prvoj zbirci, dosta su heterogene priče i tematski i u smislu nekog podneblja, u tom smislu su dosta heterogene. Sad, kad kažeš svetovi, meni je to teško da sad ja to definišem. Ja bih ipak rekao da je to sve jedan svet, da tu zbirku ipak objedinjuje jedan svet. Nesumnjivo, ali to nakladno saznaš, ali ajde, ako možeš prokomentariš i svaku priču, barem u jednoj dve rečenici, gde se milje, gde se kako se dešava, da bi ljudi shvatili kompleksnost i ove naše situacije. Ima nekoliko priča, ta prva zbirka ima, mislim, ako se ne varam, devet pripovedaka,
Ono što znam sigurno to je da su tri pripovetke vezane za naše podneblje i da su te tri pripovetke ispričane u različitim vremenskim epohama. Jedna je vezana za vreme Prvosrpskog ustanka, druga je vezana za 20. vek, proteže se kroz nekoliko važnih godina, da kažemo, u 20. veku. Pogađa sva tri rata, velike koje su dovodila na našim prostorima u tom veku. I treća priča, koja je nastala poslednja od te tri priče, i ja sam profesor Ajdačiću i ponudio za antologiju koja bili bismo oduševljeni ako bi se pojavila. Ta treća priča je u stvari iskorak, jer ove prve dve priče su kao jedna priprema terena za iskorak koji je, imaju prve dve priče fantazije, ima fantastike, ima izmišljeno, ima zamišljeno, ima nemoguće. Ali treća priča, ona je jezički nemoguća, ona obiluje neologizmima, znači vidi se na evolucija u nekom pristupu, nekom problemu ili nekom motivu, jel? U ovom slučaju je možda to podneblje, možda to poreklo. I rekao mi da u svojoj trećoj priči sam ja u stvari ušao u jedno stanje koje nije više logično, nije više racionalno, nije više predvidljivo. I možda je to prva priča u stvari koju sam napisao gde ja zaista nisam imao plan, ni najmanji, šta će se u njoj dešavati. I na kraju sam bio zadovoljan. Jednostavno, bio sam zadovoljan načinom na koji sam obradio stvarnost. A opet, to je rodilo neku novu realnost. Neku novu realnost, ali kažem, opet ne odvojiva od ovih, mislim, sad je ovo malo abstraktna priča, ali rekao bih da je eto, to možda neki segment unutar te zbirke koji možda pokazuje kako može da evoluira pristup jednoj temi. E sad... Nije ovo uopšte abstraktno, ti si sad u stvari priznao jednu ključnu stvar za nas koji smo čitaoci tumači onoga što si radio. S jedne strane je to izuzetno utemeljen svet, čak preko normalnih ljudskih i profesionalnih granica, s druge strane ti kao demon samo prolaziš tuda i preslažeš kako ti hoćeš. I taj drugi element u stvari na momente od tvoje proze daje taj utisak veličanstvenosti. Međutim, ti nisi zakucan za ovaj prostor i to je ono što je meni bilo zanimljivo, ti si očigledno i ta neka prva generacija koja je suštinski planetarna, kosmopolitska u tom nekom socijalnom smislu. Prokomentariši mi ove druge priče, pa da pređemo na roman. Pa dobro, ima tu nekoliko zaista priča koje su onako žanrovski možda teže odredive, jel? Ima jedna priča koja je onako biomedicinska u potpunosti, koja bi možda mogla da se krsti kao neki tehnotriler ili ne znam i sam, jel? Biomedicinski triler. Gde opet jedna ideja, jedna realna priča o pacijentkinji koja je imala, mislim to je naravno čuvena priča, da opet većina zna za to, jedna afroamerikanka koja je imala tumor, jedan tumor na genitalnoj regiji iz kojeg su uzete ćelije i one su razmnožene u kulturi i onda su te ćelije po njoj Henrietta Lacks čuvena, dobile su ime Hela, linija ćelijska, i one su daleko nadživele tu nesrećnu gospođu, jel, koja je umrla od tog tumora. Međutim, te ćelije su i dan danas žive, one imaju njen DNK, one imaju njen genetski kod. I one se koriste u svim laboratorijama sveta za biomedicinske istraživanja kancera i tako dalje. I meni je ta priča uvijek bila onako zastrašujuće, prosto je govorila kako biologija transcendira ličnost, jel, na neki način. I onda, naravno, možemo se zapitamo, pa dobro, ima li tu ličnost i dalje, ima li tu nečega, ima li tu... Sad, naravno, pa teško je odgovoriti. Ja sam napisao ključu, pa evo, ko bude pročitao tu jednu dužu malu novelu, može da vidi neki pristup. Jedan od mogućih pristupa je da, u stvari, postoji opet transformacija. Znači, da postoji transformacija i da, kao što postoji transformacija književnog lika, kao što postoji ova opšta dinamika, jel? Ili dijalektika u našem kosmosu, tako postoji i mogućnost da mi jednostavno nismo nijukom, ne možemo nijukom smislu da utičemo ni šta se dešava sa našom biologijom i ne možemo nijukom smislu više ni da definišemo smrt, početak, kraj, da je to vrlo teško definisati. I onda opet možemo doći do pojma vremena
da li, recimo, Malina ćelija uopšte poznaje pojam vremena. Jer ako ona ne poznaje uopšte pojam biologije, ona je na neki način besmrtna. Ona može da se održava u nekim veštačkim uslovima večno da živi, jel? U nekim laboratorijama na svim krajima sveta od jedne žene. Onda zaista ona relativizuje pojam vremena, relativizuje pojam života, relativizuje pojam smrti. Ovo je potpuno lemovska rečenica. Pa to su rečenice, mislim da se svi mi koji volimo naučnu fantastiku vrtimo oko tih nekih sličnih tema i sličnih nekih muka i frustracija nas kao individua i kao čovečanstva, sigurno. Nakon toga, ti daješ roman koji u stvari deluje kao zaokret, mada ima sve prethodne elemente, to je Gledalo za vampir, koji je u jednom momentu onako uzburkao duhove i koji se pokazao kao književno relevantan. U pitanju je knjiga koja je brzo pisana i knjiga koja vas za nekoliko sati provede kroz Braziju koji upravo nastaje na tehno i naučno fantastičkim i tehnomedicinskim osnovama priča o čoveku koji je želao da postane vampir, međutim ona vodi u neke druge sfere koje su šamanske. Mi smo par vrata u javnosti, ti i ja pričam kako je nastala ova knjiga, ali bih volao da evociraš to transno stanje u kojem si bio i kako je knjiga nastala i šta je to da kad se pogleda nas? Pa dobro, mi smo pričali puno puta, ti i ja smo pričali normalno puno puta i privatno na sve moguće teme i sećam se jednog razgovora u kome smo analizirali neku priču i ti si rekao u stvari da transformacija lika u književnom delu je veoma važna komponenta i parametar uspešnosti, ajde kažemo, recimo književnog dela. Koliko se lik, književni lik, ustane da se promeni i da rodi neki novi kvalitet. I sad, naravno, nemajući to baš kao neki recept u glavi, neposredni povod jel, da počnemo što razmišljam na temu vampira je bio u stvari kompost Gorana Skrobonje, koji je, naravno, zajedno sa Bobanom Kneževićem, mnogima od nas omogućio u stvari da objavimo i da budemo, ali pre toga i da zavolimo fantastiku, jer to su neka prva imena u našoj fantastici s kojima sam se bar ja susreo kao tineđer. I bio je konkurs na temu vampira i zbirke o vampirima za domaće pisce i prosto meni je bilo zaista izazovno da počnem da razmišljam o temi vampira na neki novi način. Znači, prosto znamo na koji način da je puno eksploatisano i da je to tema koja je čak i dosta moderna bila, recimo u tom trenutku, to je bila neka 2011-2012. godina. I meni je zaista nekako nadošla ideja da bi u stvari u vremenu u kome ljudi čeznu za transformacijom voljnom, bilo da žele da se transformišu, da postanu recimo osoba drugog pola ili da postanu recimo da stara osoba želi da postane ponovo mlada. Znači, razne vrste naših želja transformativnih postoje. I meni je bilo interesantno prosto da postoji čitav jedna popkulturna ili kulturna, kulturološka grupa ljudi, jel, koji vole da se maskiraju u superheroje, da glume, da pripadaju nekoj grupaciji, ne znam, ili nekom redu koji postoji u nekim knjigama, nekim stripovima i tako dalje. I prvo sam pomislio kako bi to izgledalo ako bi pojedinac otišao i korak dalje i iskoristio tehnologiju, iskoristio moć medicine, recimo neke savremene, koja nije uvek usmerena ka lečenju bolesti, nego je usmerena i ka nekim korekcijama, ka nekim promenama koje nisu samo korekcije bolesti, nego su izmjena telesne šeme, izmjena psihološke šeme sutra možda pomoću nekih kompjutera, dodataka i tako dalje. Bilo mi je to vrlo interesantno na koji način bi izgledala transformacija jednog lika koja odlučuje da ode jedan korak dalje, da ode da se potpuno prepusti moći tehnologije u smislu svoje lične transformacije. Onda je prosto roman počeo da nastaje vrlo brzo. Za nekoliko dana sam napisao taj roman. Naravno, nemajući baš u vidu šta on može da donese u nekoj krajnjoj instanci, na koji način će on da se izvede do kraja. E sad, zašto Brazil? Brazil je prosto jedna pozornica, jedna zemlja koju mi suštinski ne poznajemo, ali koju mi na osnovu onog naše predrasude o Brazilu, mi možemo da je zaista doživimo kao jednu zemlju koja reprezentuje sve što postoji u našem svetu, u svetu čovjeka.
Brazilu imate tropske predele, imate imate planine visoke, imate sneg, imate trope, imate najveću reku na svetu, imate najveću biodiverzitet koji postoji, imate sve rase, imate neverovatnu sociološke nijanse od najsiromašnijih ili čak od ljudi koji žive u kamenom dobu, plemena u Amazoni, do najbogatijih sfera elite koja živi neke živote na slučajnim tim carevima. I prosto, Brazil se nekako nametno kao idealna pozornica. Da se vratimo na strip, možda opet negde, recimo, Mr. No, eto, taj Bonelli, opet se vraća na njega, naravno nije to jedini strip koji ja volim, daleko od toga, cela ta porodica stripova, ali jeste negde formativna sigurno bila i recimo Mr. No je meni bio uvijek jedan fantastičan lik koji je u punoj meri iskoristio podneblje. Znači, taj Brazil je jednako važan junak tih stripova Mr. No, koliko je sam Mr. No, taj američki pilot je tako, koji je tamo izirao. I nekako Brazil se prosto, e sad naravno u umetnosti je usta pozicija, ali da dovedemo da naprimo neku nevjerovatnu kombinaciju. Vampir i Brazil, to je zaista jedna onako, rekao bih, malo verovatna kombinacija, i folklorno i geografski, kako to hoćeš. I meni je to prosto bilo zanimljivo. I onda prosto kad nastane ta neka razlika potencijala, što bi rekao naš prijatelj Škerović, dogodila se neka energija i samo to objedinjavanje dva teško objedinjava pojma, a prosto taj roman je vrlo lako nastao. Ali to nije sve, kao što kažu reklama. Imamo početnu situaciju gde taj neki patuljasti, nakazni provincijski profesor istorije nakon frustracije na radnom mestu i dobijenja otkaza odlučuje da postane vampir. I sve to deluje u početku normalno. Međutim, korišćenje te najnovije tehnologije zaista dovodi do toga, ali ni to nije kraj. On počinje da menja svoju realnost. I to ne samo realnost, socijalnu realnost Brazila, gde se sukobljava i sa Tajanstvenim Srbinom i slično, on počinje da menja fizičku realnost. I ono što je meni zanimljivo, to je da si ti iskoristio i milje taj dijapazon Brazila od siromaštva do te visoke svemirske tehnologije, prvo kao jednu stvar, drugo je pokus iskoristio, međutim ti si otišao na jedno potpuno jedno čudno jungovsko mesto, na kraju se to završava na jedan nekim potpuno kastanedijskim, šamanskim, škjerovićevskim ključevima. I mi onda shvatimo da smo mi u stvari bili protagonisti kroz oči Eduarda sobstvenog putovanja, a ne njegovog. Jer svi su pisali nekim spoljnim stvarima. Meni je odmah bilo jasno, onako što sam pročitao, onako iznenađen, ovo je priča u stvari o nama i najspecifičnije, to moram da kažem i preporučujem da pogledate, koga zanima u kritici, to je priča o ljudima koji vladaju ljudskim dušima. A mi koji se bavimo pop kulturom, naročito stvaraoci, umetnici, urednici, producenti, su ti koji su najranjiviji, najkrivlji, najgrešniji. Eduardo je u stvari paradigma, etalon nas i očigledno i za te druge mentalne strane se nešto zastrašujuće dešava što moramo proći. Da, vrlo čudno sam ja i lično za ovu generaciju ovog domaća, nezavisno od nekih tvojih impulsa. Ti si rekao da si ti opisao u trasu. To je, koliko je trajalo? 7-8 dana. 7-8 dana. Knjiga sam izdat, a piše biblioteka Signal. Najmlađa generacija signalista. Najbitnijeg neoavangardnog pokreta, ne samo na Balkanu, nego jednog i najbitnijih na planeti. Mala fusnota, zahvaljujući ovoj knjizi, odlučili smo da se obnovi biblioteka Signal, i sad je već 30 knjiga uđe vremena objavljena, moja malenkostka urednik se druži sa svim tim čudnim ljudima. I to vam vrlo preporučujem, te knjige imate ovde da čitate. Međutim, ti si u nekom tom svom ubrzanom vremenu, gde živiš razne svetove sekunde u sekundu, ti si opet napravio jedan preokret i Goli glasovi su bili možda još veći iznenađenje. Ja moram da kažem da je jedan od velikih uspeha ove najmlađe generacije pisaca to što je Adrian Saravia Goli glasove objavio u fantastičnoj biblioteci kod Bobana Kneževića. Biblioteci koja je počela sa knjigom Zorana Živkovića i koja je praktično kao edicija etalon onoga šta mi mislimo o sebi i o našoj fantastičnoj kulturi. Meni je to jedna od najvažnijih knjiga u toj ediciji. Međutim, ona je drugačija. Tu mi ne možemo pričati ni o jednom filozofskom sistemu, ni o jednom stilu, o
o futsalnoj temi žanrova, da ne pričamo, mislim, fandom se razume u genologiju, da ne kažem koliko. Kako su nastali ti god glasovi? Oni su čudni čak i u evropskom kontekstu. Ne vredujem, samo, znači ja sam uvek uzbuđen kad čitam te stvari, znači ja sam čitalac, ne mogu ja tu da budem nešto specijalno objektivno. Ali šta su oni tebi u tom nekom tvom komunikativnom sistemu? Ti nam nešto pričaš, zašto ovo? Pa dobro, kao što si rekao, knjiga Voli glasovi je zbirka pripovedaka koja je izašla u biblioteci, fantastičnoj biblioteci, ediciji koju uređuje Boban Knežević. Ja sam njemu zaista jako zahvalan što se knjiga pojavila baš u toj ediciji. Naravno, čitao sam sve druge knjige iz prvih 8 knjiga fantastične biblioteke i naravno, sigurno da su i one uticale negde na mene, jel? Što sam više pisao, sve sam više morao da čitam, naravno, i na neki drugi način sam počeo da čitam knjige. I bilo mi je jako zanimljivo da vidim i taj okvir domaće fantastike, koji je dosta dobro dat u tih prvih 8 knjiga naučne fantastike, jedan dijapazon tema, pristupa, poetika različitih i tako dalje. I prosto, jako mi je drago ako se ova knjiga uklapa u taj mozaik koji je nastao sa prvih 8 knjiga. Ona ga je čak i nadogradila. Ona je pokazala taj protok vremena od skoro decenije, mnogo nekoliko je već bilo. Dobro, vreme će pokazati, ja bih voleo da se pojave nove knjige u fantastičnoj biblioteci, nekih autora koji do sad nisu bili. Mislim da tu sigurno ima prostora i bilo bi dobro da i drugi autori budu motivisani da nastave. Kako je rekao, jedan pisac nije što su u tome da postaneš pisac, što su u tome da ostaneš pisac. Mislim, to je jako važno. E sad, na tragu toga... Mislim da je što su u tome da ti prepoznaš šta je tvoja suđena priča. I da imaš snage da je komunikološki istešeš i zrnski. Pa eto, ja bih rekao da je ova zbirka Goli glasovi nekako nastajala na nekom... u toku nekog smirivanja tla. Nakon jednog veoma velikog naboja s kojim sam ja pisao prve dve knjige. Za vrlo kratko vreme ja sam napisao dosta, da kažemo, ajde, u nekom kvantitativnom smislu, jel? Znači, oni su te dve knjige se prve pojavile u roku dve godine, posle 3-4 godine bavljenja pisanjem, uz naravno posao, niko od nas nije, ili bar ono većina nas nisu profesionalni pisci, odvajamo neko svoje dragoceno vreme, jel? Na opet jednu vrlo dragocenu stvar. Pa, zbirka Goli glasovi, ona ima puno priča, ona ima 15 priča, a ona je mnogo tanja knjiga od, recimo, Manufakturi, koja je prva knjiga pripovedaka, i ona je jedno smirivanje tla. Ja mislim da je ona u stvari jedna tendencija da se izoštravaju čula, percepcija, ali da se izoštrava i neka spisateljska moć, neki instrumentarijum, na koji način ti ono stvarnost ili doživljenu stvarnost ili već svoju imaginativnu neku stranu transformišeš u napisanu. Znači, ona je ekonomična u tom smislu. I ona je trebalo mnogo vremena da nastane. Ona je u stvari pisao nekih 5-6 godina. Često i kao odgovor na neke tekuće konkurse regionalne, na neke akcije koje su preduzimali neki dragi ljudi u našoj fantastici. I prosto to je bilo neki, ne uvek, ali često je to bio pokretač. E sad, ona se tematski menja, u smislu, odnosno kada kažemo, pristup se menja i ide više ka naučne fantastike, sve više ka naučne fantastike. Ona nisu sve priče naučne fantastike, ali sve ih je više. I ono što sam ti rekao već na početku razgovora, vremenom shvatam da je teško u stvari pisati naučnu fantastiku i sve sam više inspirisan da se bavim temama naučne i onim nekim, da kažemo, velikim temama naučne fantastike. Zato što prosto shvatam da je tu zaista potrebno jedno ozbiljno promišljanje, ne kažem da nije potrebno druge vrste književnosti daleko od toga, ali u mom slučaju naučna fantastika je veliki izazov. Jer da ti, pišući jednu kratku priču, moraš da slediš određeni set pravila koji si sam postavio, ti moraš da budeš njih veoma svestan, a da taj set pravila opet zadovolji neki pretpostojeći set pravila koji kaže da, ovo je sada postavljeno u nekom naučnom okviru, odnosno šta je ono glavno u nauci, bar otkako su empiristi pobedili, je tako opravdeno, to je kauzalitet. Znači, ti ipak moraš da poštiš jedan ozbiljan kauzalitet naučnog principa u
u svom pisanju. I onda svaka ta priča postaje mali eksperiment. Ti postavljaš jedan teorijski eksperiment i testiraš neku hipotezu. I naravno neće ti baš uvijek da uspeš, jel? Znači, mnogo puta će da napišeš nešto i da baciš. Ja bih rekao da je sigurno bilo bar dvostruko više napisano materijala tokom rada, recimo, na ovoj zbirci, koji bi obračen. I tu ne treba biti mnogo sentimentalno. Znači, prosto ono što nije izdržalo test plauzibilnosti ili kako god ga nazvali, jel? Znači, neki test koji će nam reći da li smo mi kroz ovo pišući to ili sutra kao čitaoci, ostvarili neki uvid, to bi ni jedan mali poen u svojoj glavi na neku temu, jel? Ostvarili neki mali mikronapredak, jer je danas nauka napreduje mikronapredcima. Mi sve više vidimo da nema onih bardova, onih doajena, jel tako, koji pionira, koji okreću nauku na glavačku, koji daju, kao što su bili, ne znam, Ruđer Bošković ili Nikola Tesla. Nego se sve sastoji od malih pomaka i ono što si ti insistirao malo na tome, na bavljenju naukom, u stvari, svi mi u svojim granama se bavimo naukom. I prosto, nema više ljudi koji se bavaju nekim intelektualnim poslom, koji ne zadiru nauku. I od svakog se očekuje da da neki mali doprinos. Tako i ovde, svaka ova priča je trebalo da bude neki mali doprinos pisu, da se malo unapredi, da ode neki korak dalje, da istestira neku svoju novu hipotezu, ali i čitaocu, da on isto tako, znači samo je važno da mu otvori neku temu, a ne obavezno da da i odgovor do kraja. To je možda nešto što se meni ponekad zamera u pripovetkama i uopšte možda i u romanu, jel? Da nisu dati svi odgovori, da nije možda sve zaokruženo do kraja. I naravno, nekad se trudi, svako od nas reaguje i svako od nas želi da bude bolje, jel? Ali onda shvatiš u stvari, treba malo vremena da shvatiš da ne moraš da juriš odgovor u jednoj priči. On će možda doći u nekoj petoj priči. Možda neće svi imati nestrpljenja baš da te čitaju stalno. Možda će kažu, on je mnogo dobar centar for, ali jako retko daje govor. Ali možda će dati baš gol u finalu svjetskog prvenstva. Mislim, da se vratimo na jedan fudbal koji se pomenuo na početku. Mislim, ipak je to jedno lično traganje, pre svega, i naravno, lepo je imati ljude koji se interesuju, ali mislim da se i ti ljudi interesuju za literaturu iz istog razloga iz koje se i neki drugi interesuju za pisanje. Ali sa tom knjigom mi već dolazimo do nečega što su tvoji doprinosi. Praktično jedan čitav mali naučni sistem pretvoren u prozu. On je prvo po premisi, recimo, logičan. Japan budućnosti, postapokaliptični svet, samuraji, inteligentni život, mislično. Međutim, sve drugo je tvoj izum, način pripovedanja, određena poetika, određena vizuelnost, nepotpadanje pod očekivanja čitaoca. Ti si sad postao zahtevan pisac koji na sedam strana u stvari nam da energetski ekvivalent jednom lepom epu. Što je vrlo sad zanimljivo i bit će jednog dana zanimljivo istraživačima kako ti to postižeš. Jer to ne može da se svrstane samo u običajne žanrovske okvire, oni postoje, oni su potpuno očigledni. Međutim, način prepredjen je drugačiji, lirizacija je očigledna, jedan sentiment koji je sad počeo iz tebe da izbije, koji je čovjek gledno uprađen, i drugo, tu se, osim naravno naučnosti, nasilje jedan potpuno lični filozofski sistem. Šta će to biti, vidjet ćemo za koju deceniju. Uglavnom, ja jedno čekam sad da vidim, mada je to glupo reći, šta bi bila sledeća faza toga? Mada je to nemoguće predvideti. Čovjek predviđenjem može to da upropasti, kao u principu neodređenosti. Šta ti osjećaš hipotetički, koja bi avantura bila sledeća pred tobom? Pa, avantura je u toku, ja se radujem pisanju, uživam u pisanju, sve više. Naravno imam tu uspone i padove, jel? Ali nekako, ako dobro kalibrišeš svoje očekivanja, što ti u stvari od toga želiš, onda zaista time otvaraš sebi put za jedno veliko uživanje. Kao što sam ti rekao, nekako prirodni neki tok vuče sve više tih priča i ide ka naučnoj fantastici. Mislim da, recimo, možda ipak bavljenje možda teško reći sumnjom civilizacije, ali transformacijom naše društve. Mi vidimo transformaciju društve, vidimo transformaciju čovjeka, mi vidimo to.
To je sada možda vidljivije nego ikada, verovatno, jer i u nekim drugim epohama su određeni klasteri, jel, znači neke određene zone su se brže menjale nego neke druge zone. To mi sada vidimo da naša civilizacija nije baš homogena, jel, znači ona je vrlo po tom pitanju neujednačena. Ali sad nekako mi se čini da je globalizacija medija i komunikacije dovela do toga da ipak je ta promjena je opštija, raširenija i ona je dinamičnija, ona je brža, ona je jednostavno brža, postoji jedna akceleracija. I meni je zadovoljstvo posmatram tu promjenu. I nekad se branim od toga da prosto prečesto gledam internet vesti, da pratim možda i sve te vesti iz nauke, nekad se ograniči pa kaže, zaista ne mogu više da pratim ove vesti, ko se u koga razvoje, ko se s kim, jer prosto to samo od sebe izlazi. Ali, i onda kaže, ajde sad ću malo samo pratim nauku, postoje na aplikacije. Međutim, i one poprimaju neki tabloidni karakter, znači tu ima i tu se stalno izvrće i uvrće neki fake news i nešto, da li jeste, da li nije, nećete verovati, pogledajte, nećete povjerovati šta se dogodilo na Marsu, evo, na pragu je otkriće života na Marsu, naravno, to je samo jedna reciklirana neka stara vest, jel, koja samo daje neki nadalište. Ili reklamira neku određenu tehnologiju. Ali ta neka dostupnost svih tih informacija ti prosto tera da razmišljaš, pa dobro, taj proces transformacije vodi nekuda i naravno nijedna revolucija kao ono kod zemljatine, nijedna revolucija nije poslednja, desit će se mnogo revolucija, ali nam je lepo, s jedne strane možemo da vidimo mnogo više u živom programu revolucija nego što ljudski rod mogu ranije da vidi. I to je jedno veliko uživanje. Ja mislim da u stvari pisanje ti na neki način omogućava da i ti nekako aktivno participiraš na nekom ličnom nivou, da isprobavaš te neke ideje, da prosto, eto, kako sam ti rekao, znači da testiraš neke hipoteze sam sa sobom. I možda u tom nekom smislu, eto, ako bi nešto ambicioznije radio, možda bi se ticalo nekog sociološkog SF-a, znači nečeg što je eksperiment na nekom sociološkom nivou. E sad, naravno, on bi morao da podrazumeva eksperimenti na mnogo drugih nivoa, da li će izmenjeni ljudi doneti izmenjeno društvo ili da li izmenjeno društvo obavezno mora da izmeni ljudi. Ali ja to recimo. Što je bilo Blade, šta je čovjeka, mora biti čovjek. Dame i gospod Adrian Sarajlija, mislim da je ovo dobar kraj ovog razgovora. Imate li pitanje? Oho, jedan je pružio levo, a drugi desno ruče. Ponovo to uradite, ja ću da slikam. Pitanje, ali nešto što me popravi. Profesor Aleksandar Gore Dedković i Miodrag Milovanić. Stvarno želeo da pitam Adriana. Kopajući po ovom istoriji srpske fantastike i naučne fantastike, sve više me intrigira taj neki početci koga i neki period odnosa srpske avangarde i fantastike i naučne fantastike. U dve generacije imam Miliju Bakića, koji je možda u toj prethodne generacije bio najzastupljeniji i najeminentniji predstavnik toga i ti u ovoj, da ga kažemo, nešto malo mlađe generacije. Teško pitanje. Šta je to što tebe privuklo ka nekom takvom izrazu u naučnoj fantastici i, hajde da kažemo, nekoj veoma bliskoj odnosu sa avangardom i da li to ima neke, hajde da kažem, neke veze sa istorijom naše avangardne književnosti i kakvi su linkovi ka tome, nešto od toga? Mićo, hvala na pitanju i na uvodu tvoje pitanje. Pa, dobro, ja mislim da ja naravno nisam nikakav teoretičar književnosti, ja ne poznajem toliko dobro književnost, da bi možda na neki dovoljno informisan način odgovorio, jel, kako se ti uticaji sustiču na jednog određenog pojedinca i šta se utiče. Ali mogu da kažem da, recimo, lično poznanstvo sa nekim ljudima, recimo sa Slovenom Škerovićem, najpre, ali ja bih to rekao i sa Zoranom Stefanovićem i iz tog nekog ugla, iz tog nekog ćoška koji zauzima neka neo-avangarda, da je to puno uticalo na mene, da mi je to u stvari, ali tu je naravno Ilija Bakić, sa kojim sam ja vrlo često u kontaktu. Ilija i Slobodan su meni pokazali u stvari, kroz svoje dela, ali i kroz direktnu komunikaciju, s njim direktne savete, da u stvari taj eksperiment treba da ide u jezik, da nije jezik pošteđen od tog eksperimenta, da mi možemo da eksperimentišemo u svemu i da postavimo ove hipoteze i da
se igramo, jel? Ali da, ako još da se igramo, ako se još igramo i sa jezikom, to će dobiti možda još jedan dodatni, ne samo kvalitet, nominalno kvalitet, nego će možda otvoriti još neku mogućnost pisu da možda ode negde gde možda ima još nešto se istraži, jel? Kao ona zona, jel? Pa onda nekako ulazimo u zonu, pa ko zna šta ćemo naći u zoni? Nađemo neki neologizam, neku reč koju mi ne znamo sad baš najbolje šta bi ta reč mogla da znači, ali ta reč može da isplete sad jedan svemir oko sebe. Tu ja vidim tu neku vezu sa neo-avangardom ili avangardom, jel? A naravno možemo kažu da možda u našoj sredini je sama naša fantastika neka vrsta avangarde, ja sad ne znam to. Jer to su čak ljudi koji mogu bolje mene da kažu. No, pravo, ja mislim da je to čak i formativno mjero, da bih samo, pre nego što damo reč profesoru Nedeljkoviću, samo bih podsjetio da i pre Škere i Bakića imamo Miroljuba Todorovića i Milorada Pavića, pre njih imamo signalizam Micića, pre njih imamo prvu, a ne drugu generaciju nadrealista, znači binaver, ono što je ekspresionističko nadrealistička, i to se negde sustiče u testnoj generaciji gde ti u istoj loži imaš Windsora McKaya koji je istovremeno pop kultura i avangarda, ali on je inspirisan i direktno projektuje principe tvrde nauke. I to je sad zadivljujuće kako naš iracionalni um u stvari vrlo konkretne i merljive stvari pretvara u poeziju. I to je ono što mene interesuje unutar umetničke spoznaje koje mora biti izabavljena. Izvolite, profesor. Ja bih nešto u Beljajevu i stripu, isto vremeno. Naime, kad sam bio mali žak, nego u trećem, otprilike osnovne ovde u Beogradu, bio je nečemu, recimo Kekec ili politike zabavljena. Plavi vjesnik. Strip, večeti hleb, po priči Beljajeva. To je naučno-fantastična priča, novela gde je jedan profesor pronalazi jednu bakteriju koja se hrani vazduhom, odnosno iz vazduha sintetiše sve što je treba i pretvara se u testo koje se može i peći i jednostavno jesti, vrlo hranljivo. Dakle, večeti hleb koji se sam namnožava. Vi ostavite pače, ujutru ima mnogo više. Sam raste i naročito može da jede. Jeli večeti hleb. E sad u stripu, oni zaboravaju jednu pače gde ne treba, ono se poveća pa počne da čitavu kuću ispunjava, pa ulice, pa onda se oni potrgaju da se iščupaju iz toga, iz svojih stanova, iz svojih ulica, ogromne mase testa, posvuda ih napadaju i tako dalje, jer raste, koji se kraja već tih kraja. Taj strip sam ja dobro zapamtio, on je mene impresionirao u prilike kad sam imao, ajde, 9 godina i tako. Pre jedno 60, pokojno. To je jedno 60 godina. E sada, zanimljivo je to povezati sa biografijom Beljajeva. Aleksandar Romanović Beljajeva je umro od gladi, 42. pod nemačkom okupacijom, paralisan u obe noge, kao civil. Dakle, on koji je pisao Potonjena zvezda, umro je paralisan. I on koji je pisao Večitom hlebu, umro od gladi. Dakle, stvarno neobična ironija sudbine. To je što se tiče toga. A drugo, bilo bi pitanje, Adrijano, sa Jirom, tako, sa Adrijan, tako i Adrijan, bez Jirom. Sa Jirom. Sa Jirom. Zar se ne plašite, pošto evo, pominjete dosta sebe kao pisca naučne fantastike. I ova sada Bobanova knjiga, Znak Sagitin 25, tu imate jednu čistu naučno-fantastičnu priču o putovanju u kosmos. I o skupoj sceni kad neko hoće da prevari Einsteina, možda je i moguće prevariti Einsteina, ali ima cenu. Da se ne plašite da će vas književna čaršija baciti kao trivialnog pisca, jer mnogi, pa i u akademskim krugovima neki pojedinci, mnogi kritičari, tako jednostavno smatraju da je naučna fantastika niži žanr, trivialni. Kako smete, odakle vam hrabrost, da ne kažete, ja sam nešto drugo, ja sam prevazišao žanrove, ja nisam pisac naučne fantastike, ja sam iskoračio u drugi prostor i tako dalje, a ovo baš po sve sredine prava naučnog razlika. To je mala hrabrost. Kako smo je? Pa, dobro, hvala vam na ovom pitanju. Pa, kako da vam kažem, kao što već više puta rekao Zoranu, hrabrost je pisati naučnu fantastiku po meni iz drugog razloga. Teško je pisati naučnu fantastiku. Teško je napisati dobro naučnu fantastiku. Mislim, verovatno nije teško pisati bilo kakvu naučnu fantastiku. Ali teško je pisati neku naučnu fantastiku koja pije vodu, jel, koja... E sad, književna javnost i tako dalje, pa
Naravno, čovjek može to da gleda na neki, na neki razni način, mislim. Za mene je bavljenje književnošću ipak neki, neki deo moje aktivnosti, jel? Od kojeg ja bar ne živim. Znači, nisam vezan za ovaj uspeh komercijalni kao neki imperativ, nisam vezan za broj čitalaca kao neki imperativ, tako da ovaj, u tom smislu ja nemam nikakve stege niti neke potrebe koje treba da zadovoljim, u tom nekom smislu. Tako da, meni, ja radim ono što mi prija književnosti, a meni prija naučna fantastika. E sad, nekad mi prija nešto što nije naučna fantastika, a nekada nešto što bih želao da bude naučna fantastika, ne bude naučna fantastika. Ali, eto, to je prilike odgovor, znači... Ali pouka je na drugom mestu. Nije bitno šta Čačija misli. 94. i 95. je bilo čudno što smo mi u književnoj reči na zadnjoj strani pustili stripove, underground i avantgardne, a unutra blokove kao što je, kao što je fantastična reč. Pogodite šta je izdržao test vremena. Svi ti stripovi i sva ta fantastika su danas etalon po kojem nam se prepoznaju u svetu na najbitnijim mestima gde se stvara planetarni duh i planetarna kultura. U jednom momentu više nije bitno šta ko misli, bitno je šta vi morate da uradite. I moram da vam se zahvalim za Beljajeva, sramote je, ja za taj strip nisam znao i ovo mi je dragoceno. Međutim, podsjetio bih na prvu adaptaciju Amfibije van književnih granica, ona je bila u Bivšoj Jugoslaviji, braća Neugebauer, tuzlanski Nemci, Zagrepčani, kasnije naturalizovani državljani Nemačke, su napravili u Plavom vjesniku jednu od izvanrednih verzija. To je, ja mislim, prva u nekom drugom medijumu i umetnosti na planeti. Bojan Mojđukić, osnivač Beogradskog kruga 2. Evo sam uz zahvalnost gospodinu Adrijanu i gospodinu Ajdačiću. Gospodinu Ajdačiću da kažem da bi bila divna stvar da se upriliči razgovor o inspiracijama iz jednog medija u drugi i slično. Konkretno, hteo sam da kažem da je to jedna potpuno nepoznata i nenačeta stvar, da je Tolstoj junior pisao Aelitu i podzemnu caricu direktno inspirisan Edgarom Riceom Burroughsom, odnosno njegovom princezom sa Marsa i Pelusidanom. A takođe sam hteo da kažem da je strašno moguće da je upravo Beljajev isto došao u dodir sa onim jednim romanom John Carter sa Marsa, gde se pojavljuje jedna masa, samo nije testo, nego neko mesište večito koje odjedan put nekontrolisano počne da raste. I mislim da mogu bi sada u beskraj da kreiram ovde sada neke paralele, ispalo bi doću da optužem ruske pisce da su ukrali Burroughsa i stripova, ali to neću. Samo mislim da bi bilo jako dobro da za neku buduću priliku o tome malo porazgovaramo, jer je i suviše interesantna tema na granici nezaobilaznosti. Izvinite na smetnji. Vama hvala, gospodine Ajdačiću, hvala. Još jednom je li bilo izvanredno. Samo jedne rečenici da kažem. Postoji grupa sada, jedna u ovoj epohi koja istražuje, koja je zaključila da istorija naše kulture mora i planetarno mora biti formalno napisana. Mi elementarne stvari ne znamo, to se vidi sad kad se uzme građa necenzurisana, kad se uzme arhive i ide do takvih mesta da niko nije primetio recimo da je kompletan opus jednog Ljube Popovića i jedan značajan deo medijale, ali Ljube Popović je najkonkretnije izgrađeno stvari na ikonografiji, arhetipovima i stripa, pričamo o fantomu, sve one lobanje i lepe žene, to je Ray Moore, to je jedan dubinski uticaj na petogodišnje dete. Tako da, milo mi je da si da ovo rekao, i dodao bih da planeta nije bila rascepljena sve do oktobarske revolucije. To je bila jedna planeta, svi su oni među sobom komunicirali. Mi smo deca hladnog rata, mi smo navedeni na granice. Oni tada nisu postojali u tom ovu. Ja samo znam da je recimo Burroughsov ciklus marsovskih romana prevođen od svih mesta i svih zemalja u Čekoslovačkoj, nigde druge. Znači, vrlo je zanimljivo, kod nas samo je Tarzan prevođen. A zamisli u Čekoslovačkoj, znači, postojala je mogućnost da nekako iz Čekoslovačke mlađeni Tolstoj, mlađi junior dođe u dodir sa Burroughsom radi te inspiracije, kao što je došao u dodir sa Kolodijevim Pinokijom kad je napisao Zlatan Ključić sa Buratinom.
dete od panja napravio. Ali to je generacija koja je živjela po čitavoj planeti. Šta je njima bio problem da imaju dodik sa Parizom i Njujorkom čak i posle revolucije? A i bili su i fizički pa su se vraćali. Ovde ima boljih stručnjaka. Tako da, ta priča tek treba da bude otvorena. Mi ništa ne znamo o srpskoj kulturi, to sad pokazuje arhive. A kamoli ove globalne neuralne mreže, gde smo mi umreženi, fizički bukvalno, evo, kolega Milovanović je otkrio ono što sam juče rekao za Amazing Stories, posle koju nedelju, Gerzbergove priče se ovde pojavljaju, u istom periodu kad se on druži sa Teslom i sa Windsorom McCayem. Vidi se ta neka, a muha ima njujorški studio pored Windsora McCaya. Par blokova. Nisu slični, to su realnost je drugačija. Su slični McKay i Albus Muha u jednom svom srpskom periodu. Zato što je 1895. mladi McKay u Chicagu video prve plakate i dizajne koje su iz Pariza dolazili od Muhe. Eto, to je, i to sam, niste čitali, ali pisao sam o tome u prvom tomu malog neba. Da su koreni današnje popularne kulture, doslovno koreni takođe i kod nas. Balkansko-slovenski svet, uključujući ovaj ovde jezičak koji je i neka vizantijsko-srpska estetika. Molim te, nikome ne bih da kažeš da sam ja nešto pisao. Hvala. Biće u petom tomu. Zahvaljujem. Demo. Možeš da zatvoriš? Dobro. Ako daljih pitanja nema, ja bih zamolio našeg domaćina Dejana Ajdačića da zatvori ovo meni važno veče. Ali ne, hvala ti. Hvala vama. Hvala vam što ste bili sa nama i pozivam vas da budete.